Kaži ti meni, brate moj, jel ti znaš da je Gary Lineker imao više sranja na terenu nego što je dobio kartona zajedno, žutih i crvenih? Ne. Kako? Ustro se. Svjetsko prvenstvo 1999. godine. Dobro. Ne, 90. Dobro. Utakmice protiv Irske. Pazi, to se tada nije videlo. Dobro. Neki duel je bio, on krenuo neki start, ostane tako raskrečen i kaže, samo izletelo. Nije valjda. Dobre, i onda je počeo da se trlja onako po travi. To može se vidjeti na Google sada, to uopšte nije, nije se sporno. Oj, ali imao je krvav komentar, kaže, posle toga, nikad nisam imao više prostora oko sebe u životu. Nisam imao čuvara uopšte. Da, sam to znao kad sam ga upoznao tamo od 2003. Ali slušaj, ne znam da li mi je to neverovatnije ili da čovek za 653 utakmice u karijeri nije dobio karton. Ej, karton! Svaka čast. Znači, ajde, korektan si igrač. Pa to je jedna stvar. Dobro, čekaj, ali ako uništiš... Nehotice, doduče, ako uništiš vegetaciju... To, ako ćubrivo prirodno, ono priroda, stavi, da, da, to, nije se znalo, pa, da, nije znalo. Ali mi je nevjerojatno da nijednom nije zakasnio neki start, da nije delit sekunde zakasnio, ušao nešto malo jače. Kako je moguće? Opšto osudio, desi se ma šta god, da, tako je. Da, da. 653 utakmice bez kartona, čovek. A zato, kaken je jedan. Dobro, to je, eto vidiš, dobro pitanje. Znaš te još imamo dobro varijante, Lineker, na zagrevanju, nikada nije hteo da šutira na gol. Zato što je imao trip da će da ispuca dobre šuteve i da ih čuva za da istroši, misliš, zalihe, jel? Bukvalno, bukvalno. Na, inače... Imaće ti tih nekih rituala, sueverija, šta god, kako god da nazovemo to, raznih igrača. Imao sam priliku i da čitam, a i da razgovaram sa pojedincima koji imaju neke svoje tako, neće dobre da rade neke stvari. E sad, nazovi kako hoćeš, da je to sujever ili, slušaj, ili nešto tako. To radi, to radi, ali sugestija. Radi, evo, radi. Mislim, ono, vidjet ćemo, ima te sugestije oko kada nosiš broj na leđima, o tom potom, znaš, ono, ali Lineker, znaš da je bio na BBC-u prošle godine, zapravo i dalje, prošle godine je bio veliki hajp oko toga, zato što je iskritikovao britansku politiku prema migrantima, dobio suspenziju i desi se ono što je kod nas nezamislivo. Kolege stanu u zaštitu, tako je, i podigne se javno mnenje i njega vrate na posao. Tako je. E sad zamislite recimo neki naš, pošto BBC je britanski javni servis, tako je, zamislite sad situaciju da neki novinar na našem javnom servisu onako malo iskritikuje neki potez vlade ovde, prvo to, a onda drugo ako se to desi, da kao sada stanu iza njega i da se tu napravi veliki kad oko sebe. Čekaj, nemoj da me učiš za jezik. Bili smo obojica na javnom servisu, imali smo svako od nas dvojice različite pehove. Je li neko stao iza nas? Zato ti kažem. Naravno da ne. E, zato lepo. Šankić, ovo ono i da. Milina Boš. Vada. To ti je to. A vidim, u Meksiku si, jel? A, Meksiko, vidiš. Opa, opa, Howard Lozano. O, a gde ti je potpis? Čak je obično da još one... Vidi, ovo je dres iz Katara. Ovde, u ovome igru Katara. Se sjećaš šta se Meksiko desilo u Katara? Ja, podsjeti me. U 95. vode 2-0 protiv Saudijske Arabije i prolaze dalje. Znači, izgubili su od Argentine, odigrali sa Poljskom 0-0 i vode protiv Arabije 2-0 i treba da ostane tako da bi prošli u nokaut fazu. Dobro, i u 95. minutu prime gol. I zbog tog gola Poljska prođe dalje. Poljska je prošla dalje, tako. Da, zbog gola razlike sa Saudicima više nije bilo ništa potrebno. To je da gol ovaj Aldav Sari, ovi što sad u Hilalu kida. Sa Mitrovićem. Da, a Meksiko mi je gotivan. Oni su imali ta dva četvrt finala. Oba puta, doduše, kada su bili domaćini svjetskih prvenstava. I te 86. kad je Bora Milutinović bio selektor, tad smo svi nabijali za Meksiko. Znaš ti ko je bio tad, ko je trebalo bude domaćin tada? Ko? 86. Šta mi? Ne. Nego? Kolumbija. Jao, jeste, šta beše? I što su im odazeli? Nisu bili u stanju da naprave... Prvo su dobili i onda je... Dobili su oni i nisu bili u stanju da naprave stadion, infrastrukturu, a mislim da je pozadina svega bila... Escobar i cela ta priča oko tih uzgajanja raznih stvari i otišlo je pomereno u Meksiku. Kad je recimo Argentina 78. bila svetski prvak, tad je Kolumbija slovila, tad je izvučeno i Kolumbija slovila kao domaćina posle Španije. Španija 82. i Kolumbija 86. I onda je to negde u tom intervalu
kraj 70-ih, početak 80-ih, to je tad pomereno, odnosno promenjeno da Meksiko bude... Bilo bi malo nezgodno za navijače, turiste da dođu u Bogotu, ali eto, Meksiko, u Medeljin. Meksiko ti je bio znači, dva puta organizator u 16 godina. Što je, i sad će biti i ponovo. I sad će biti ponovo ko organizator, ali dobro, to je sad malo... Ali oni će biti rekorderi. Da, to niko, nikad nije bio tri puta domaćin. Imao si dva puta Italiju, imao si Francusku. Dva puta Brazil. Francusku, ali? Francuska dva puta je bila. 98. 38. je bila Francuska ili 34. Si siguran? Posle Uruguaya su bile Italije i Francuska domaćini. Je tako, veše. Italija je bila 34. Evo, Francuska 38. E, dobro, onda i Francuzi dva puta. Ali eto, niko nije tri puta, vidiš. Da. Da, da, Meksiko će biti. Da, da, da. Da. Pa lepo, lepo. Ali dobro, da sviđa mi se. Ajde, ko ti je, jel ti Hugo Sanchez i dalje omiljeni meksički igrač? Pa ko drugi? A Campos sa onim dresovima? Pa dobro, da, da. Pa ne, ali Hugo mi je, pazi, Hugo je, recimo, Hugo je tada, 86. bio jedini koji je igrao van Meksika, Hugo Sanchez. Svi ostali su igrali u Meksičkoj ligi. Znaš, koje to vreme bilo već tada, totalno. Da, i gledaš ti ga te 86. mogu da gledaš ovde? Kako misliš? Pa 6-7, tako, 87. 6-7. A misliš u Realu protiv Zvezde? A da, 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 kad mi je branio penal Dika, jedan odbranio, drugi je dao, tako već, da. A meni tad Bora Milutinović, on je bio, on je jedini selektor koji je odveo četiri reprezentacije u nokaut fazu na svetskom prvenstvu. A Meksiko mu je bio prvi. Pa onda je bila Kostarika, 90. u Italiji, pa je Samerima, u Americi bio, i onda je bilo Nigerija. I samo sa Kinom. Sa Kinom nije ušao, tako. Samo sa Kinom, a pet je vodio. Tako je, pet. Pet je vodio. Da, imao sam tu jedno, kad si pomenuo Boru Milutinovića, jedno se setim jedno, ja mislim da sam pričao sa njim upravo na tu temu, recimo, razgovor je trajao 3-4 minuta, nije nikakav intervju bio, sreli smo se, to je bilo u Nemačkoj, na svetskom prvenstvu. Sad ne znam koliko tog mislim da je Gelsenkirchen nešto. I onda smo nastavili priču tako što smo ušli u lift na stadionu koji vodi gore do komentatorske pozicije ili do lože i tako dalje. I u liftu smo bili samo nas trojice. Znaš ko je bio treći? Stvarno ne znam. Dobro. Da nisu bili ovi telefoni da ko se slikam, znaš, ono u liftu kao nas inače trojica. Tri eksperta futbola, Bora Milutinović, moje malenkosti, ko je treći? Pa Arsene Wenger. Stvarno? Da. I to je bilo neko, znaš, ono kao, jao, brate, znaš, ono, kako je... Samo nas trojica u liftu, lift koji možda primio, nemaš oni, liftu mi na stadionu 20-30 ljudi, ono. Da, da, da. Da, i nas trojica. E, sad vidiš, u Dohi sam upoznao i Boru i Arsena, pošto Wenger mnogo vremena provodi u Dohi, a Bora je radio sa Katarom. I ta njegova energija, ta Borina energija, i jako i dalje, sada on je 44. godište. Da, da, pa to je već 80 godina, da. 80 godina, ali taj njegov šarm, on sad tu nas provodi, imaju u Dohi taj neki nenormalan kompleks sa milion terena zatvorenih. Možda zamisliš kako to izgleda, koliko je to para uloženo i kako je to. I sad upoznajem se sa tim nekim ljudima i kaže, evo ga Ribeiro, Portugalac, moj brat, ovo desi brate Ronaldo i tako dalje. I priča, priča, ovo kaže, ja nisam Portugalac, ja sam Brazilac. Ma brate, isto je to, kakve veze. A on to tako kaže sa takvim stvarom da svi popadamo, znaš. Prosto mislim da takav čovjek, takav trener, mora se da imaš takve uspehe i ta harizma mora da te prati. Ne bi bio tako uspešan da imao. Naravno, naravno. I kad imaš neki put, možda nije ni znanje presudno da ti dođeš do uspeha. Neki koliko ti je bitna neka druga priča, pre svega faktor sreće da se odmah razumemo, ali harizma, znači neka vrsta... Šarma koja ti prolazi tako da će veći deo javnog mnjenja da te prihvati. Mediji, pre svega. Kako su ti mediji naklonjeni, mislim, u tom poslu naročito, da veće šanse imaš da napraviš dobar rezultat, to nije presudno, naravno, ali veće šanse imaš nego da imaš podmetanje, recimo, kako se to kaže, klipova u točkove od strane tih istih medija. Ja da ti kažem nešto, brate. Imaćemo s kim da pričamo o tome, pošto nam
Pižan dolazi, evo, samo što nije došao. Tako da, Pižan je upravo prolazio kroz te stvari, gost dana je Pižan. Mm. On je imao i kao igrač, kao trener imao svašta, tu tih podmetanja. Što znači da dobro je što smo na ovoj kafici, nećemo danas pijemo pivo, a? Ne znam kako hoće. Pa ne znam, ajde, ako će dođe uskoro Pižan, koliko sam ja shvatio, trenutno nije u tom režimu, tako da... Pitat ćemo ga ostalo. Da. Dobro. A kaže mi, jesi pratio nešto, vidim, malo... Ja sam hteo s tobom da malo popričam na temu FA Kupa, koji je sad nekako najsvežiji. Eto, vidiš, imat ćemo super derbi u četvrtfinalu. Nekako mi FA Kup, znaš... Ja kad sam bio mali, a nisam mnogo stariji od tebe, i ti si kad si bio mali, znači jedina utakmica za koju si iz stranog fudbala, koju si znao da ćeš uvek moći da je gledaš, to je finale Engleskog kupa. Tako, finale FA Kupa. I mislim da sam Everton-Liverpool, to je bila prva utakmica koju sam ja gledao, onako to je bilo 83. recimo, tako nešto da je bila, ti si vjerojatno nešto pre toga ono kačio, ali dobro vidi, pa to je najstarije fudbalsko takmičenje na svijetu. Tako je. I to je, stvarno ima neki poseban šarm i jeste da se, ima ta kao otprilike ovi najveći od osmine finale baš doživljavaju ozbiljno, ali i pre toga nije to Liga Kup. Ipak je to i pre toga je to nešto. Naravno, ovo postoji 150 godina, 140, pa 1877. je osnovan, je krenulo, dakle odmah tu malo posle počelo. Pa tako, malo manje 150 godina. Ali, kod nas je to malo, znaš kao kup, znaš kao uđeš ono priče, pa kao, igraju s Rezidentivom. Da, oni igraju zato što imaju takav ritam, ali nikoga ne pocenjuje. Ne pocenjuju ga, kao što možeš da vidiš, otimaju se da od ovih osam u četvrtfinalu imaš, ali to je bilo i pre 50 i pre 100 godina, da imaš nekog i treće liga. Sad imaš samo dvojicu iz Championshipa i šest iz Premier lige. Da, ima si Mason United. Ali uvek imaš, zato kup i postoji u svim zemljama, da ti dođe nekakav niže ligaš i tako dalje. Pa na kraju krajeva, sad ne pričamo o našem današnjem momentu, ali dok je bila Jugoslavija, ti si imao finala gde su ti igrali naša krila, gde ti igrao Bor, Borac Banja Luka osvojio kao drugoligaš, gde si imao finale, ja se sećam finale, igrali su na Zvezdinom stadionu 77. Su Vinkovci igrali finale? Molim? Dinamo Vinkovci? Rijeka Trepča. Finale Rijeka Trepča, pun stadion. Došli su iz Kosovske Mitrovice, oni rudari, ovi iz Rijeke i tako dalje. To je praznik bio. Kako se zvao trofej, sećaš se? Kuparčava Tito. Ali kako, najdraži trofej. Najdraži trofej, tako je, najdraži trofej. I to su bili, pa ti znaš onu priču o najdražem trofeju, pričao sam ti prošli put o Vladanku, možda ću opet ti pričam o Vladanku kad si spomenuo najdraži trofej. Rubrika Vladanku. Jeste, ali eto, pomenut ćemo mi i druge. Znači, Hajduk budućnost, finale, mislim da je 75. šesta, slagaću te, ali proverit ćemo. Hajduk budućnost finale i sad Hajduk je osvojio kup i kaže Vladanko, tad nije Tito dolazio da preda pehar, ali je uvijek imao svog izaslanika koji će predati pehar i kaže drug, pehar će danas predati izaslanik maršala Tita, član, ne znam, CK i tako dalje, što koje su već bile funkcije, drug Draža Mihajlović. I nastavi normalno da radi. I sada, posle, to su, znaš kako je to moglo da bude, to je moglo da svašta bude, međutim, Vladanko mi je to pričao, njega je direktno Draža Marković spasao, tako što je otišao, ovi su teli već partijske ćelije da ga i tako dalje, kako je to bilo. On je njega, znači, spasao, samo što je nakon toga bilo zabranjeno da se naziva po nadimku, nego je moralo da bude drug Dragoslav Marković. Više niko nije smio da kaže Draža, da ne bi dolazili u tu situaciju da ga, jeli, u lapsusu pomešaju sa
tada znači, si... Znači, zbog tepanja u stvari, tepanja ga je izvukla u stvari. Tako je, tepanja ga izvukla, ali joj kaže, da, znam da ti nisi to namerno, tako dalje, ali to su bili dani preznojavanja, muka, znaš kako je to bilo, znači, to za nas nezamislivo možda, ali u to vreme to tako nekakav... Da. Takav nekakav incident je ono da ode glava. Mi kukamo je to i kukamo sa razlogom, ali nešto je drugo. To je 75. Znači, to je, ljudi koji nisu živjeli to vreme, verovatno, sad kad gledamo mi 40-50 godina kasnije, to, ajde, kao ovi mlađi, da li je to 75? Mnogo velike razlike je bila do 80. dok je Tito bio živ. Moglo je svašta da bude, znaš. Vidi, moram da ti predložim knjigu jednu. Da. Goran Marković, Beogradski trio. To ću obavezno početi. Znači, znaš ti šta je to? I ima fudbal o tome. Goran Marković, ovaj. Tako je. Ima fudbal, ali znaš kako knjiga, znaš kako piše čovjek. Da. Ima i fudbala u Maderi, čuveno je sastajanje, Ofka koja je tada bila, naravno, naš ono, državni glavni tim i tako dalje. I, naravno, pre svega, Udba, Goli otok. Naravno. Znaš kakva knjiga i to ćeš u dahu da pročitaš, pogotovo što je ova fudbalska tematika. Hoću, hvala ti. Ali vezano za FA Cup, da, pa mislim, drago mi što ćemo gledati u finalu taj najveći derbi. To je, mislim, najveći, ajde, onako u nekom istorijskom smislu. Recimo, sad kad su igrali Liverpool, kad je igrao protiv Chelsea ovo finale, Liga Kupa, zviždali su navijači Liverpoola himni, ono God Save the King. Zato što to datira još odavno kada je vlada Margaret Thatcher po njihovom mišljenju imala lošu politiku prema Liverpoolu. I on je tada zapravo zvižda himni i to i dalje malo buni ove klince koji ne znaju čemu se radi, ali Gvozdena Megi je mnogo toga utkala u sport, znaš, ne samo... Tako ne, pa evo priča nam je, sveći se Dan Tana nam je pričao i te neke stvari koje je radila, ali nemoj zaboraviti da je Megi bila i kad je bio Heysel. Ona je izbacila. Hillsborough. Tako je. I kad je bio Hillsborough, ona je bila još. Tako je, ali i ona je zapravo ukinula huliganizam. Ona je, ali su i zbog nekih drugih stvari vrlo, vrlo kivni. Da, ali imaš recimo Liverpool i Manchester, znači najveći, pa realno, rivalitet i derbi i kad gledaš uticaj u Evropi, ajde, sad Manchester City je realno novi klub koji ima uticaj na evropski fudbal i tako dalje, tek sada su u ostalom prvaci prošle godine bili, ali Liverpool i Manchester to je najveći derbi engleski realno. Pa zbog tog kulturnog i istorijskog, znaš, je taj kanal kad su prokopali, to počinje. Da, ali interesantno da, recimo, razmišljao sam, ti imaš... Engleska ti je jedna, hajde, nije baš jedina, ali obično, Italija isto, ti nemaš dominaciju klubova iz glavnog grada u Engleskoj i Italiji. Imaš Manchester, Liverpool su dominantni, gledaš šta ti po broju titula, United i City, evo ti Liverpool, ne znam, Chelsea se pojavio, Arsenal malo tu, nema. Ali to je zanimljivo. U Italiji isto, Rim i Lazio, Roma i Lazio ništa. Samo Madrid. Samo Madrid od tih. Samo Madrid. Evo ti Nemačka, Bayern. Znači, nemaš iz Berlina nikog. Tako je. Ajde, sad PSG ti je tu dominantan, ali okej. Imao si pre Saint-Étienne i dalje najuspešniji francuski klub. Imao si Lyon onih 6-7 titula. PSG mlađi od mene. Pa nemoj. Ne mogu da poštujem PSG kao je mlađi od mene. Je li tako? Kako sam ja? Sad osnoviš ti neki klub i ja sam kao da ne. Kada mu ne persiraš. Pa da, kako? Dobro, bit će dobrih utakmica i radio sam nekoliko sad baš ovih utakmica FA Kupa i ne pamtim ono što je bilo Luton City, da prva četiri gola, isti ljudi, Kevin De Bruyne namesti Haalandu, Haaland posle da još jedan gol, ali dokle, to strašno, to je. Oni ovako da žmure pa bi mogli da se poigravaju malo. Ali to je ono što su pričali ljudi kada je City igrao jesenas sa Zvezdom, i sad kao nisu naš, mislim, vidi se da to nije kao prošle godine, da, rekao, ali De Bruyne, kad se vrati, to je sasvim druga ekipa i evo vidiš, mislim, vidjet ćemo sad opet, to ne mora ništa znači da će da odbrane titulu, da će ovamo damo, ali drugačije deluju, apsolutno drugačije deluju kada je De Bruyne tu, u ostalom, možda Luton nije
reper neki. Pa, brate, ipak je to premier ligaš. I dati im 6 golova i... Da, i to protiv najboljeg tima ostvarilo to. Znači, osnovno, mene vrlo zanima da vidim kako će da izgleda taj raspad sezone sada, imajući u vidu da prošli put smo pričali i rekao si mi pred finale Liga Kupa, Klop poče kvatripul, kako se zove, da. Uzo jedan, znači ambicija je velika, da. Prvi su na tabeli, mogu da uzmu Ligu Evrope i siguran sam da će, sad opet imaju taj United i tako da je taj derbi. A igra se na Old Traffordu, ako se ne varam. Da, na Old Traffordu se igra, tako da je to sad sve. Ali zamisli, završiš recimo sa 4 trofeje. Pa, ako se ja dobro sećam, Liverpool 30 godina nije bio prvak, tako do Klopa, ali da li Ulije uzeo 3 jedne godine? Kad je uzeo kup UEFA, Liga kupi kup. Triple krono, tako beš. Ja mislim da je uzeo Gerard Ulije, slagaću to. Nije Benitez. Ili Benitez, neko od njih. A? Ne mogu da se setim, ali ajde kad pomeniš Englesku, to mi, znaš šta mi tu nije jasno, ovo sa bodovima, to mi stvarno nekako ne liči na Englesku, nekako mi je previše neozbiljno za Premier ligu, pa što si Everton uzao 10 bodova, pa si im onda vratio 4, pa sada kao ajde, ko na pijaci, pa evo sad ove nedelje, sledeće, Treba sa Nottinghamom da vidi šta će sa njima, ljudi se preznojavaju, ako im oduzmu vodove, Nottingham će verovatno da ispadne. Neverovatno bi da ne postoji tu neka jasna klasifikacija, znači prekoračio si taj fair play za toliko i toliko, ako je toliko, onda ti oduzmu toliko, bo ne, nego to dođe kao ofrlje ovako, onako, i da se to dešava u tekućoj sezoni, na taj način direktno odlučuješ o nekim jako bitnim stvarima. Ja bih tu kaznu stavio za sledeću sezonu. Za narednu sezonu. Tako je. Počneš sa minus 10, sa minus 12. To je, jeste, to ima više smisla. I to mi je logičnije. I ti sad imaš opet... Pravednije negde. I sad, a pazi, Everton hoće još da im se smanji, oni se i dalje bore. A sad postoji šansa, ako to urade, da ten trećestepeni organ sada vrati prvobitnu kaznu. Znaš, to je sad potpuno ludilo. I nekako mi deluje stvarno, i šta ćemo sa City-em sada, šta, pošto i City u toj takođe grupi, timova koji apsolutno mora se preveravaju, šta će da bude ako se ustanovi da su to prekoračili, hoće da im se uzimaju one titule ko Armstrongu, što su u biciklistu. Šta će tu da se, znači, totalni cirkus pravi. Ali opet, ako ih kazniš sa bodovima, zamisli, uzmeš ih 15. aprila ili maja, im uzmeš 6 bodova, oni se bore za titulu. O tome ti pričam. Pa, ja to kažem. Nema mi logike nikakve. Meni je potpuno drugačije. Znaš, da je to neka Rumunija ili tako nešto, pa... A ne znam, možda bi trebalo da postoji neko regulatorno telo koje kaže isto je i u Rumuniji, i u Premier Ligi, i u Azerbejdžanu, i u Srbiji, ne znam, 6 bodova, 12 bodova, 8 bodova, da to uđe u pravilnik UEFA. Ali zavisi koliko para, znaš, ovi se priljuju sa toliko para. Ti smeš da prijeviš prihod 3 godine od 105 miliona ili 35 miliona po godini. A zamisli to da prebaziš na neke druge državice, znaš, to je budžet jedne zemlje. Jeste, ali su napravili tu Evropsku uniju da bi bili kao dobro, Englezi su izašli. Da, odešli. Ali, kao što su uveli svojevremeno, ako se sećaš, znaš, Zlatna kopačka i sad ono, i onda dođe neki Dudu Đorđesku ili bio neki Raducanu, čini mi se, koji je davao u rumunskoj ligi tada 58 golova i sada su, onda su ovi iz UEFA shvatili da, čekaj, nije isto dati 32 gola u Bundesligi ili u Premier Ligi, dobro, možda još nije postojala Premier Ligi ili u Italiji, daš 30 golova i da daš ovo. Pa su onda napravili klasifikaciju, tako je, napravili su klasifikaciju gde ćeš ti da imaš težinu lige, koeficijent 2, 1 i po 1. Nije isto daš do gol polih tehnici ili Juventusu. Znači ti, ako si iz Srbije, ne znam, da bi stigo onog koji je dao u Premier Ligi 32 gola, moraš da daš u Srbiji 1,5, znači 48-49 gola moraš da daš u srpskom prvenstvu. Što, naravno, ni to nije lako. Nije lako dati 20 golova u sezoni, a kamoli 40, ali eto, lakše je dati, što ti kažeš, politehnici ili Uti Arad, nego, ne znam,
Tottenham. Dobro, Darko Pančev je bio Zlatna kopačka, ali je tada liga bila... Ali, da se razumemo, ozbiljna liga je bila da je bila Zlatna kopačka i dao je svakom. On je to i dokazuje u Evropi, mislim. To će Piža moći lepo da priča. Moram ti kažem, samo kad pominješ kupove. Da. Portugalski kup. Dobro. Verovatno nisi ispratio... Vidio sam poništen gol Remek Dela. To golčina ludilo, Sporting Benfica, da, to su igrali juče golčina, ali bio je stvarno ofsajd. Da. Ali, Santa Clara Porto igraju utakmicu koja je počela pre nekoliko nedelja, odigrali su 28 minuta i potop i prekinu utakmicu. I juče se nastavlja utakmica od 28 minuta. Ali lopta ne kreće sa centra, nego kreće iz auta za Santa Clara, jer se tu utakmica prekinula. Tu se prekinula, znači kao nastavak. Bukvalno. Gledao si prvu epizodu, sad druga počinje tu. Tako je, i sudija daje znak, utakmica se nastavlja tako što se izvodi aut. I on izvode aut i posle 5 sekundi daju gol. Ja to u životu nisam vidio. Čekaj, da li to... Posle 5 sekundi iz auta Santa Clara daje gol i vodi 1-0 Santa Clara, koja je inače druga liga sada. Porto se vrati u drugom poluvremenu, pobeda na kraju 2-1. Ali čekaj, počinje nastavak, znači posle koliko dana? Posle nekoliko nedelja. Da, nedelja, da. Autom. Izvođenjem auta. I pada gol posle 5 sekundi. I pada gol posle 5 sekundi. Znači, to ovo je za film, definitivno, da. Pa da. A kad si rekao, ovaj ofsajd je bio, da, jeste bio ofsajd, pogledao sam, ali zaista neki put... Pa je, evo, pre nekoliko nedelja igrali su Leipzig i sad ne znam ko. Dani Olmo je imao, znaš ono, prodor sa leve strane, da ti radijski sad objasnim, prodor sa leve strane i onda centrira, ali ne levom, nego spoljnom. Desnom iza leve. Znači onaj... A, Rabona. Rabono, tako je. Šešku, ovaj daje gol, ludilo, ispostavi se da je ofsajd za nokat, za 3-4 centimetra. I da, da. Takvi neki golovi... Mene to duša boli. Duša, tačno da... Ovo je gol što je dao i Sportinga, znači tačno... Nuno Santos. Da. Nemoj da me o VAR-u, molim te. Znači, ako krenem o VAR-u da pričam, rastiraću sve goste kojih ima kao što viš koliko hoćeš, ali... Dobro, pričat ćemo neki drugi put. Pričat ćemo o VAR-u, nisam ono... Nije mi bilo ni namera da pričam o odlukama sudija i o VAR-u, nego prosto, znaš... Neko remek delo ti ostane onako u zapečku zbog nekakvih, eto, sva se radi. Ali takav je fudbal sve. A šta kažeš, odzvonilo i Tuhelu i tako dalje, mada je pobedio sad, zahvaljujući Hariju Kejnu. Da, da, ali i to je levom dao, je li tako? Oba gola je dao levom nogom. Ali i meni nije jasno šta rade, šta se dešava u Bayernu, šta je s njima? Su oni poludili? Oni su njemu dali sad. Došao je Max Eberl za sportskog direktora, čovjek koji je u Borussia Mönchengladbach radio posao dugo i oni su njega faktički već postavili, ali zvanično ga postavljaju na leto. I prave potpuno novi Bayern i on još uvek neće da kaže komu je naslednik. Oni su jednostavno shvatili da sa Tuhelom, bez obzira, možda osvoji Ligu šampiona, neće biti nastavka saradnje. I ja mislim da je to čak za Bayern u ovoj situaciji dobro, da ni on nema toliki pritisak. Oni će sad naravno čekati kiks Leverkusena koji se neće dogoditi, jer ja mislim da Xabi Alonso neće dogoditi. Ali pitao si me šta je s Bayernom. Ja mislim da oni polako prave strategiju i da će na leto da potimaju jedno 3-4 nemačka igrača. Pa stara njihova kao što rade stalno, tako je. Da, ali sam više mislio kako je to trenerska vrteška kod njih. Šta je to? Hansi Flick, Nagelsmann, Tuchel. Kako je moguće da je Bayern ne da nekome sada malo više vremena čekaj? Tako je, Bayern koji to nikada ne radi. Pa ono sa defanzivcima na početku sezone. Da. Da ti počneš sezonu sa takvim manjkom kvalitetnih defanzivaca. Kako si mogao da dozvoliš? Hoću da kažem, kao da je neki amaterizam odjednom ušao u Bayern. I, brate, posledica, ti si uzeo na foru prošlu titulu. Apsolutno, 11. tako za redom. Tako. Na sreću. E, pa sad si istrošio, vala, sve si moguće istrošio. Pa mislim da je to neka karma, da je to moralo da se dogodi. Sad, da li je tu ispalo da je Tuchel, mislim, realno
nije neki trener koji me impresionirao ni ranije, ni sada, ali sad ispalo je da je, da je eto, neznalica, da je on kriv, ali u suštini... smrdi od korena. Tako je, mislim da je to neka vrsta karme koja je morala da ih sačeka. I vidjet ćemo kako će stvari da se razvijaju, ali nekako mi je, zaista mi je bilo, ali previše. Da i posle ovakve sezone sad Leverkusen napravi toliko kikseva da ne bude prvi. Ništa se nikad ne zna, naravno. Ali mi ne deluje Alonso kao neko ko bi mogao da ispusti konce sad, bar u ovoj situaciji. Ipak je to 8 bodova. Doduše, vidjet ćemo sad. Pazi, evo, vidjet ću sad, ti će da radiš to. Imamo taj neki, znaš ono, kad igraju prvi i poslednji, obično je tu uvek drama. Evo sad se Leverkusen se mučio sa Maincom. Realno, okej, mučio. Dobro, pa jeste, da, ali tvrdo bilo mnogo. Da, stali nisu, više on je uveo defanzivce na kraju da to pokrije sve, da to ne bude 2-1-2-1 dosta. Sad igraju sa Kelnom koji im je prvo komšija, manje više Leverkusen je predgrađa Kelna i tako dalje. Sve tu ima... Isto ispod crte, žestoko. Kelni je, znači, ono, veliki problem. Tako da neće tu biti... Jeste kvalitet na strani Leverkusena, neće tu bude nešto... Pa to je ono čuveno kada kažu... Ne bi mi iznenadilo da bude tvrdo. Da, to zaista kažu vrlo često da je najteže dobiti te dobijene utakmice. Jer to uđe u mindset igrača, kao on je tu doli, treba to. To je sad trenerski posao jako važan da ih nabifluju kako treba. Ali možda će Čabio da smeta ta priča oko svega, oko Liverpoola i tako dalje, jer tu ja verujem da se već mnogo toga zna. Pa, vidiš da je Bayern najavio kandidaturu, nismo odustali ni mi od Čabija, znači bit će tu lomljive, da. Tako je, kao više, recimo, Gary Neville kaže, ja mislim da se već zna ko će biti novi trener Liverpoola, ali kao to ipak kao se sada kao drži ono, mada evo sad vidim, Liverpool je tek sada kao zvanično prišao Čabiju Alonsu, zvanično krenuo pregovore, ko zna šta se tu dešava, koji su to telefonski pozivi, koji su to mailovi, šta se, pa imaš Barcelonu sa Čavijem, dakle, tu će sada da budu tektonski neki poremećaji zbog ta tri velike kluba koji će, pazi, Chelsea će imati novog trenera od leta sigurno, tako da imaš četiri velike kluba koji će imati nove trenere i ti sad može da bude domino efekat. Imaš nekoliko sjajnih trenera koji trenutno nemaju posao, sjajnih ili bar velikih imena, poput Zidana, poput Mourinho i tako dalje. E, ali da li će neko da uzme nekoga, pa će ovaj da povuče nekog drugog i tu sada može da bude... Da se napravi mesto za ovog i tako dalje, da. Ali imaš i ovih koji dolaze iz drugog plana, odnosno koji polako, ali sigurno naprave svoje imena, pa vidjet ćemo ko će, gde će... Xabi Alonso je jedan od njih koji, eto, pravi neko ime. A mnogo je teško, recimo, mi smo očekivali... Eddie Howe, sećaš se, Bournemouth, pa je onda ušao Newcastle, pa ušao s njim u Ligu šampiona. Ja sam očekivao da će on sada da to nadgrađuje, međutim, Newcastle ove sezone nije takav kakav je bio, mada opet Eddie Howe važi još uvek za nekog. Ali, sećamo se i Brendana Rodgersa, da je obećavao, onda mu se desi ona utakmica, onaj peh i posle toga polako, ono, Steven Gerrard kad se ukliznuo i tako da je posle, Brendan Rodgers više nije bio ni miljenik medija, ni navijača, niti je se dizao hype oko njega, niti je imao rezultate. Ali opet tu imaš ono drugo, tačno, ali ono što ne znamo, znam da je recimo, čuo sam da je Brendan Rodgers poludeo. Znači, ostavio ženu, devojčice, ovo ono tu sa neke mlade devojke, znaš da je potpuno krenuo neke, znaš, jednostavno je ono onako malo poleteo, bez obzira što ti ne igraš fudbal, to se obično kaže za sportiste, da kada polete, da to može biti veliki problem, i treneri umeju da polete. I da onda donose loše odluke, da loše rade svoj posao. To se pričalo za Brendana Rodgersa, recimo da nije uspeo da hendluje tu količinu sada slave koja ga je napala odjednom. I onda ipak postoje jedno veliko kao trenersko ime. Pazi, ti si trener Liverpoola, menadžer Liverpoola, znači ti si pod nekom automatizmu u velikoj žiži javnosti i nekako kao da psihološki ti to nije uspeo da izgura kako treba. Pa znaš kako, mnogo toga izlazi i ulazi ovde, znači zavisi od glave. Potpuno se slažem. Mislim da ćemo Pižora da pitamo
bio i trener i igrač, kako je, mislim da će, ti, da će nam i on reći... A dobro, on to ima naravno da, razne priče. O glavi, ali mislim da je glava, pa u ostalom, evo ti prebaci se na sport koji takođe sjajno poznaješ i pratiš. To sam te, nisam te da dam, da. Da ali evo, bitno, tenis, znači sve u glavi, evo ti ga Nole, primjer, misliš šta? Ma naravno. I u košarci isto imaš takvih slučajeva, na kraju krajeva i u atletici, znači to su neke stvari koje jednostavno... Da. A opet ne mora da ne postoji onako neki šablon, karakterni šablon kakav treba da budeš. Jer evo recimo, uzmi Ronaldo i uzmi Messija. Pogledaj koliko su to dva drugačija karaktera, senzibiliteta i tako dalje. Vidio si sad Ronaldo šta je radio ovo što se uhvatio dole. Da. Kad su skandirali Messi, sad je popio, nije igrao utakmicu i gotovo, izgubiš je titulu. Da. Evo, nastavio odigrao 4-4, četiri puta su vodili i 4-4, tako da će Hilo da bude prvak sigurno. Ali eto Ronaldo koji je, ja ga zaista cenim kao igrača, neverovatno, i cenim i te neke njegove... humanitarne, filantropske momente ima, ali to je ne egomanijak, nego to je za izučavanje, to je čovjek koji... A tebi liči na recimo, Saudijska Arabija na zemlju gdje ima huligana navijača ili provokatora, tako, znaš. Ali si vidio, oni su malo prihvatili sada taj naš kontinentalni stil navijenja i uopšte, idu baklje, idu transfer, ide sve to, sad malo su se primili onako... Očekujem ultrase, nastrove, sad da krenu, znaš. Da bi navijači, ali agduda, znaš. Ali to se da kaže, a Messi recimo nije tako. Messi je sasvim drugačiji, to je mnogo mirniji, mnogo je. Ali kada pričamo o snazi koju imaju ovde u glavi, i jedan i drugi, to je verovatno neki level koji je najveći mogući. Pa da. Ali opet, negde su njih dvojica došli manje više na isto, na top, na vrh. Znači, nisu isti, lepo si rekao, drugačiji karakteri, drugačije ličnosti, drugačije sve, drugačije se ponašaju. Neko je simpatičan većini, neko manjini, ili ja znam i mnogo ljudi koji imaju Ronaldo simpatični od Messi, ali u većini Messi ima više poklonika, ne znam. Bar u okruženju koje ja imam ili na osnovu nekih razgovora sa ljudima koje poznajem i tako dalje, ali suština da su jedan i drugi posvajali, bar individualno, ajde, Ronaldo je bio prvak Evrope, nije bio prvak sveta i neće biti prvak sveta, Messi je pod stare dane postao i prvak Južne Amerike i prvak sveta konačno, u sve ono što su na klubskom nivou ostvarili, ali su jedan i drugi, dakle, evo, koliko, 10-15 godina na vrhu. Da. A si ispratio ovo Riad Cup što je 6-0 pobedio Nasr Miami? Da. Pa paziti sada tu. I to čak Ronaldo nije igrao za Nasr, a Messi je igrao za Inter. Koja je tu sad razlika u kvalitetu između Saudijske lige i MLS? A Inter Miami kao trebalo bi da se prošetaju kroz titulu, kroz sezonu, sad im je počelo. Sad sam im vidio sastav, igrali su protiv ovog LA-a, gdje je Jovenić dao gol. 1-1 što je bilo. 1-1, da, i tu si imao ovaj... Divci Đoković, to je ta utakmica. I Jovenić, koji inače jedan divan dečko, volio bih da, kad bude tu, da svrati na piće ovde. Kad su bili odbojkaši prošle godine, kad su igrali svetsku ligu, pa ih došao da gleda reprezentaciju, onda je ugostio ih je sve, zovem priču kolega naš Igor Jaglišić, i Jovenić je bukvalno ceo stručni štab odbojkaške reprezentacije, sve igrače, izveo na večeru i tako dalje, i sve su to neki dobri momci koji onako se lepo snalaze i on je evo dao gol na toj utakmici, a Messi je dao gol za Inter Miami. Pogledao sam sastav Inter Miami, tu su, kao gledaš Barcelonu, pola Barcelone koja je bila dominantna u Evropi, znači Busquets, Jordi Alba, Suarez i Messi. Znači, i opet, ne znam, MLS je u usponu. I svi parametri kažu da je u ostalom vidiš po imenima koje završavaju tamo, međutim, da mi je neko rekao da će Inter Miami da izgubi 6-0 od Al Nasera, meni je dalje Saudijska liga nekako egzotična. Pa teško je da
naš, da kliknem, da je prihvatim kao, ali vidi, znate, iako oni pričaju kao ne, Evropa, kao to ništa, njima je Liga šampiona cilj. Iako čak i UEFA priča, ne, to ne dolazi u obzir, molim, kada budu zazveckali koliko treba. Ja mislim da će to za nekoliko godina da bude. Apsolutno, to im je apsolutno cilj. U košarci već ulaze, to nije sporno. Plus, imaju tu situaciju sa Izraelom. Dakle, imaju jedan presedan i mogu da kažu, ako postoji jedan presedan, zašto ne drugi? Dobro, već će kažu, dobro, Izrael, zato što ih ove zemlje nisu želele, okruženju i tako dalje. Izopštili su ih istorijska duga priča i tako dalje. Ali pare otvaraju sada bukvalno sa vrata. Ja mislim da će, generalno sve da se vrti, da se menja, da će ta uslovno rečena globalizacija, ne mislim u onom političkom smislu, mislim u onom finansijskom, sportskom, da utiče na to da ti nećeš imati. Ja mislim da će, ne znam, možda to ja i ti ne doživimo, ali mislim da će čak NBA liga jednog dana da bude globalna liga, da ćeš imati možda ili neka podružnica iz Evrope i tako dalje i tako dalje. Mislim da će ići u tom pravcu, sve zavisi od para, naravno, i kad će to se dogoditi za 5 ili 50 godina, ali nekako mi to deluje na to da će sve manje da bude tih nekih lokalnih, nacionalnih i tako dalje, će LOA biti ta koja pokreće sve i upravo to što si pričao da će Liga šampiona sa Arapima da se igra i sa njihovim kapitalom i sa njihovim parama vrlo brzo. Ali ja najiskrenije mislim da bi ta neka ekipa, taj Hilal, pa i taj Nasr, oni bi uz samo još par dobrih igrača u odbrani apsolutno bili konkurentni. Da. Oni će da igraju ozbiljan fudbal, to nema zezanja. Da. Oni su uložili veliki novac da bi doveli velike zvezde. Velike zvezde su napadači. Tako je. Imaju samo po nekoliko defanzivaca. Laporta su doveli, ne znam još par igra. Kulibali, ne znam. Tako je. Ali ako budu krenuli ovako, ako budu doveli par sjajnih, jer njima su sad tamo defanzivci lokalci isključivo, pa se daje mnogo golova, lako je Ronaldo, lako je Mitroviću sada da protiv ovih, znaš, ovi pokazuju što znaju, ali ako budu pojačali odbrane, te ekipe će apsolutno u Ligi Evrope, u Ligi šampiona, ne kažem da će osvojiti, naravno, daleko toga, ali mogu, apsolutno neće ali biti zatrpanje. To opet dovodi do toga da ćeš ti imati, znači, ovo sve, znači, nije šija nego vrat, što su rekli, ono super ligu koju su za sada odbili, ali ćeš imati opet pritisak, eto, sa Bliskog istoka i tako dalje. I šta ćeš onda sa ovim silnim klubovima koji će se ili gasiti ili će to postati, nešto mora da se smisli. Da li da se uvede salary cap kao u NBA-u ili nešto. Jednostavno, drugo, mislim da će se u takvim situacijama, u takvim okolnostima ljudi polako, neko će kaže fudbal će uvijek da se gleda, hoće, ali mislim da će se negde polako, da će ljudi bivati zasićeni. Znaš, kako ti gledaš, ja kažem ovo, pričali smo o Bayernu, mislim da je dobro za Bundesligu da Bayern ne bude prvak više. I da, nekada je Bundesliga bila ono, imala se 70. godina, znači u deceniji u kojoj je Bayern tri puta bio za redom prvak Evrope, imaš 7 ili 8 prvaka Nemačke u toj deceniji. Pa monopolizacija nikada nije dobra. Tako je, u sportu, naravno. Tako je. Ja mislim da to treba, to treba... Tako da je za Premier Ligu super, što evo sada je velika frka, tri tima, znači u Francuskoj, šta, posežati prvak svakako, ovde u Španiji ponovo Real prvak svakako tu. Ajde, tu je uvek priča Real i Barca, nema veze. Znači, tako da... Girona je pokušala malo da se tu nešto uvijek, pa da. Ali je ona priča kad je Leicester bio, nije to tako davno bilo, kad Leicester bio prvak Premier Lige, znači... Ništa bolje nije mogu se desiti. Ništa bolje. Slažem se. I pomenuo si tu malo, evo, da se dotaknemo Italije, ja mislim da Inter trenutno igra najbolji fudbal. Možda jedan najbolji fudbal. Boga mi, ne samo najbolji, nego najlepši. Najlepši. Znači, igraju stvarno jedan uživanje gledati sve. Inzaghi, tako nekako tiho... Evo, to su ti novi treneri, njega smo zaboravili. Da. A pocenjen? Pocenjen skroz. Nikoga ne pominje ništa kao nekoga. Nikoga ne stavlja u tu kategoriju. Niko njegovo ime nije pomenuo kao, sad bi njega mogli da traže ovi veliki, znaš. On čuti, radi, pravi, doveo igrače koje na početku ove sezone zapravo su došli neki onako i poprilično istrošeni futboleri, da kažem. Tipa Arnautovića, naš ili tako nešto, koji igraju fenomenalno. Dakle, stvarno je pronašao jedan fantastičan balans.
Pitat ćeš mi naravno ko mi je luzer i ko mi je winner, reći ću ti. Reći ću ti. Imam, kad smo kod Italije. Ja ali, mislim ko je luzer da znam, ko je Alajde. Ali čekaj, hteo sam da, prvo sam hteo da pohvalim, još nismo došli dotle, hteo sam da ti kažem da mi je kandidat za winner bio Dušan Vlahović. Zbog ovih golova, zbog da. Zbog onih golova i asistencije u onom protiv Frozenone, odigrao je zaista dobro, ali to je već eto, bilo pre nekog dana. Onda sam htio da ti kažem... Izvini da... samo, ali mislim da je to ovaj, Allegri uradio sjajnu stvar jer ga je pecnuo. Malo tako ga je, tako naš malo je dečko, pa majde malo klupica tako sada je, ti. Malo, da, tako je, malo, da, i vratio se kao jest. Preporođen i igra fenomenalno, što može naravno da bude i za njega dobro, a ako poželimo mu da ostane u toj formi, da bude dobro i... A ove što se tiče... Da mu zaželimo da, da ta forma potraje do leta. Tako je, da zaželimo da ostane do leta, ali nemamo problem, čini mi se, s napadačima ako pričamo o reprezentaciji za sada. Osim ako se ne povrede kao da se skupredstvo, ali to kad bude neki gost koji će to, nadamo se uskoro da nam kaže podrobnije. Ono što sam teo ti kažem, takođe mi je bilo drago, pa i on mi se tu pominjao kao kandidat za vinera, Luka Modrić, koji je rešio onu utakmicu od 37-8 godina, znači nema ga, onda kada je bilo teško, stani, dao je taj gol, Realu faktički napravio, uzeo tri boda i napravio im, ono, odstupnicu. Pogura i ka tituli. Mislim da je Luka pravi onaj primjer da je forma prolazna, klasa večna. Klasa, tako je. I to je to. Međutim, čovjek koji je moj apsolutni viner, ja pretpostavljam da ti nisi, ne znaš ko je Carmine Trotolo. Ovaj Berberin iz Cremoneze. Pa ne, evo sad ću da ti ispričam priču. Carmine Trotolo je jedan dekica koji ima 84 godine. Carmine Trotolo je iz Taranta. Taranto znaš gde je. Ne baš. Taranto ti je ispod Barija i Leća, tamo... A znači dole skroz. Ulja dole skroz, ono je čizmi onako... Dobro. Kad gledaš onu čizmu, ponovno je na onom džonu. Znači, siromašni jug Italije. Siromašni jug Italije. Taranto ti je Luka u Jonskom moru. Znači, i Taranto klub je treća liga, već bio je i peta i tako dalje. Oni su možda nešto, ne mogu setim igrali... Bili su oni malo i gore jedno vreme. Seriji B, to je mi plafon. Da. E sad, Taranto je sad zbog nekih silnih finansijskih problema i još pritom im se stadion... Taranto je dobio domaćinstvo, odnosno organizaciju mediteranskih igara 2026. ili 2027. I taj stadion koji je poslednji put renoviran 65. Se ruši i nemaju gde da igraju. I dekica Carmine Trotolo je izašao i rekao, ja sam 75 godina prisutan na utakmicama Taranta. Prokleo ih je sve da nađu rešenje, da on hoće da gleda dok je živ i da nemojte da vas sa neba opominjem da ste me, ono, z. Znači, da mi niste ispunili moju želju i moju molbu. A ideja kluba je šta? Ideja kluba da jednostavno igraju gde im... Ne u Tarantu, nego negde daleko. Ne u Tarantu i dobili su ponudu da igraju u Teramu, koji je poznat po odbojci, koji je 450 km na potpuno drugom kraju Italije udaljen od, i to naravno sprečava navijače poput dekice da odlaze na te utakmice. I onda je na kraju on se pojavio, apelovao, izašao u medije, bio na televiziji i tako dalje. Uglavnom, njegova ta akcija i ta molba je naišla na odjek. I gradonačelnik Brindizija, koji je tu blizu, koji je 50-60 km udaljen odatle, je izašao u susret i ponudio igračima Taranta da igraju tu, a dekici su... Da, dekica je pre toga krenuo akciju tako što je izvadio 100 evra i rekao, evo, pokrićem akciju da im nađemo rešenje, da im napravimo neki privremeni stadion i tako dalje. Naravno, to nije bilo dovoljno, ali kada je gradonačelnik Brindizi je rekao, ok, dekica je bio prvi gost na treningu Taranta, čak i trener jedan, o njemu ćemo pričati drugi put, trener, reći ti samo da ima
59 godina i da ima već 23 kluba u karijeri. Dobar i da trener. Je poznat po tome što je kritikovao gej fudbalere i rekao je ovaj, ako može Marcello Lippi da kaže o igračima da igraju kao devojčice, što ja ne bih mogu da kažem nešto tako. Nije bitno. Čovjek je fenomen, nikad nije dogurao do druge lige, ali mogo je i Salerna je, ali on je dekicu Carminea prihvatio i bukvalno ga podržao u svim tim javnim nastupima i bio je prisutan dekice na prvom treningu posle te odluke da će se igrati u Brindiziju, tako da je faktički ostvario svoju želju, gledaće dok je živ, rekao je igračima na tom sastanku, hvala vam, gledaću vas i dalje, ali dajte uradite nešto, imam još vrlo malo vremena da vas vidim makar u seriji B. Znači, dekice je spaso, u stvari. Dekice je spaso. Ali dobro, ako ih je, im je zapretio sa neba, da ima ono prokletstvo Bele Gutmana za Benfiku, kad je rekao 100 godina nećete osvojiti sada trofej, i evo i dalje nisu osvojili trofej. Da. A što se luzera tiče, pretpostavljam da želiš da čuješ i pa mislim da su inicijali PP, šta drugo da bude? Apsolutno. Pa naravno. Apsolutno. Pa Paul Pogba, dakle, pričali smo prošli put o Daniju Alvesu, prosto neverovatno kako sebi neke stvari takvi igrači dozvole, ali evo i Pogba, mislim... Nije ista težina da ne misli neko. Ali ajde da vidim, sad će on da se naravno isto žali. On kaže da nije bio svestan naš, da mu je to podmetnuto, da je to već kako došlo do organizam. Ja bih volio da takva karijera ne bude završena na taj način. Ali da njega, oni već tako na 4 godine, znaš, suspenduju, jer to onda kraj karijere, što kaže, što više nema. Ima 35 kad se završi, to je gotovo. Lepo si rekao, takva karijera. Znači, takav. Mislim, on je dosta sporavan bio, ali mislim da niko nije mogao da mu ospori talenat. Jer to što je on radio kao klinac kada je imao 15-16 godina, ja sam gledao neke snimke, to nije bilo normalno. Dakle, taj dečko je mogao da bude, ima svet pod nogama, a zašto nije? Mislim, dolazimo do te glave o kojoj si pričao. Sad će doći nam Pižan još malo, tako? Pa ćemo pričamo o tome. Hoćeš da mi kažeš šta te najviše zanima ove nedelje, šta će da gledaš za vikend? Pa vidi, mora se gleda naravno derbi Manchestera. Naravno. I tu me baš zanima sad cijela ta priča oko Uniteda i dolazak Jima Radcliffe-a i to je sad već sasvim druga pesma u odnosu na Glazere. I mislim da će to sada pokrenuti jedan proces koji neće biti kratak. To će morati da traje neko vreme. Prvo moraš da se treseš gomile fudbalera koji su preplaćeni, tipa Antoni, i tako dalje, pa onda da vidimo već. Ali bitno je da imaš na čelu kluba neko ko će zaista Unitedu želiti dobro. E sad protiv City u startu teško da će moći već sad da se tu nešto onako pokrene na bolje, tako da tu očekujem pobedu City-a. I zanima me Napoli Juve. Napoli Juve, uvek. To je... Ne znam da li znaš... Verovatno znaš, ali podatak da recimo Juventus, koji u Torinu možda ima čak i manje navijača od Torina, u gradu Torinu. Da. A ima najviše navijača u Italiji, zahvaljujući tom jugu. Tako je. Znači, veliki deo stanovništva sa juga, koje ili radi u Torinu, u Fijatu, ili je jednostavno ono, navija za Juventus. Ne, imam ja mog drugara Paola iz Torina, koji je veliki fan Torina, a baš je Torinez, ono pravi, kažemo, kaže Juve, to u samom gradu u Torinu je dosta velika razlika u korist Torina. Kao što si imao, recimo, pre, sad ne znam da li je sad takva situacija, imajući u vidu ove uspehe Bajerna, pre 25-30 godina i dalje je bilo da Minhen, Zehcih ima u gradu Minhenu više navijača od Bajerna. Bajern ima u Bavarskoj, ali u Minhenu 1860 ima apsolutno kao stari gradski klub. Koji sad je to treća liga. Ali pun stadion. Krca. Evo ga Pižan. Ajde, izvolite. Gospodin Pižan, dobrodošli. Hvala. Šta pijemo za početak? Pa pijemo prvo čaj. A eto, nemoj da mislite da ne pijem ništa. Postao sam vegetarijanac.
Razmišljao sam o tome i već 5 godina sam postao vegetarijanac. Kad može Đoković onako uspješno da igra i da bude vegetarijanac, pa rekao, ja koji sad više i ne igram, zašto ne bi mogao? Pa šta sad Wimbledon, kao tu je blizu, pa misliš da spojećiš Wimbledon? Ja hoću da postane vegetarijanac i mnogo mi je bolje, iskreno da vam kažem. Već 5 godina ne jedem meso uopšte, tako da i pijem čajeve. Ako šta popijem od alkohola, to je čaša vina. Čekaj, bre, Gorko, šta, smo doveli neke fine goste, previše, ne jedem meso, čovjek, o čemu se radi? Dobro, mi ovako ne služimo hranu, tako da... da možemo da preživimo ovaj šok. Ovaj šok da. Nekako. Da, u stvari, znaš kako, nas mnogi zovu da idemo na ručkove, na večere i nekad mi je neprijatno, jer nikad mi ne plaćamo, ono. E sad mi je, nema problema, idem, nema problema, jer ne jedem, nisam skup. I sa čajem smo, ovaj... Pa dobro, čaj kao kafa. Okay. Pa, da. U kafićima tolika je cena. Da. Nekad u tvoje vreme, kad si odrastao, izvini što ne persiram, mislim, ipak. I nekako dok sam te gledao kad igraš fulo, kao da si bio moj, nešto tako da... To je, u to vreme kad si odrastao na Belvederu, nije bilo ovakve kafiće i svega toga, je tako? Pa nije bilo. U to vreme nisi mogao da imaš dva posla. Ljudi bi možda i otvarali uz neki svoj posao koji radi i kafiće. Ja sam, na primjer, završavao školu, zanat, optičar sam bio. I to je bilo, mogao sam da otvorim neku optičarsku radnju, ali nije moglo. Tek posle negde krajem karijere počeli su da otvaraju Hadži Abdić i Imo Mostaru. Onda u Zagrebu su imali možda Zajec i neki oni bivši fudbaleri. Tako da je tada počeo, ali ja sam već tada otišao posle inostranstva. Evo Gojko ima problem sa očima, možda bi mogao da rešiš od njega. Da je to tad bilo, verovatno bi sad kod tebe radio naočar, a ne negde drugi. Pa eto, bilo bi siguran posao. Da je siguran, pa naravno. Ali dobro, ne bi bio onda trener, ja više volim ovaj drugi posao, trenerski nego... To sam hteo upravo da te pitam, ali krenut ćemo i vratit ćemo se na ovaj Belvedere koji je Viško pomenuo, ali teo sam to da te pitam, posle svih ovih tvojih koliko decenija, to je već mnogo... Pa slavio sam 50 godina dolaska u Crvenu zvezdu. Tako je. Znači, posle tih, ajde, 5+ decenija, a imao si, naravno, ogromnih uspeha kao igrač i mislim da si jedan, bar ja i Viško, mi smo ta generacija koja je, recimo, mlađe od tebe nekih 10 godina, 15, mi smo to gledali, upijali kad si igrao, ali hoću da te pitam, sad s ove distance, kakav ti je osjećaj, gde si zadovoljniji bio? Znači, posle svih onih, imao si i trenerskih uspeha, da se ne lažemo, znači, i tako dalje. Gde je Pižon bio pravi, kao onaj četvrta zvezdina zvezda, ili onaj trener koji je bio, ne znam, vice šampion Evrope sa mladom reprezentacijom, koji je bio šampion u Kini, ovde i tako dalje, i tako dalje. Prvo, najlepše se osjećao kao fudbaler i kao igrač. Tu sam bio ono što i jesam. Već kad sam postao trener, onda sam morao da se promenim. Jer nisam mogao da budem onako bezbrižan, ne strog. Kao trener ti si morao da postaneš da budeš strog. I ja sam se skroz promenio. Tek sad, posle evo koliko godina, posle 20 i nešto godina trenerskog rada, ja kada sam došao i sada kada putujem sa ovim mlađim selekcijama i Zvezde i reprezentacije, ja se drugačije osjećam. Ja sad sa igračima pričam. Dok si trener, sa igračima ne smeš da pričaš mnogo. Samo ono što treba da se radi, nema zbližavanja velikog. Ili čim se mnogo zbližiš igraču, gotovo je. Daš mu mali prst, on... Gotovo, on ti pojede celu šaku. Jel tebi, recimo, pričao kad si bio igrač, recimo, Branko Stanković ili tako, on je važio za strogog, jel tako, trener? Jes, ali on je uvek bio strog. On je uvek bio strog i kao igrač je takav bio. Ja nisam bio takav kao igrač. Ja sam bio onako veseljak. Kad sam driblao, ja sam se smejao. Smejao protivnicima. To mi je bilo... To ćemo doći do jednog višestrukog driblanja nešto kasnije, koje mi je ostalo u sećanju. Ali, u principu, mislim, karijera tvoja igračka i trenerska, ipak si u igračkoj ostavio mnogo... Mnogo više, jesu. Mnogo više. E sad, znam da je tvoj stav da dobar trener
treba da zna da pokaže igračima na terenu neke stvari. Imamo i suprotne primere. Imamo Mourinho koji ne zna da igra fudbal, još tako neke trenere, ali definitivno je prednost, je tako? Ako ti pa možeš ja, da... mislim da jeste, da. Sad to ne mora da, nije moje mišljenje toliko verodostojno, ali normalno je da igrač, da bivši igrač bude i trener. Mislim da greše ovi mladi igrači koji ne postaju treneri, nego tako ostave da neko drugi radi, jer mislim da oni imaju predispozicije da budu dobri treneri. E sad su samo ne treba žuriti. Ja sam gledao, mnogi su i žurili. Ja sam, meni je bio Biće Mladinić selektor i trener u mlađim kategorijama reprezentacije. I ja sam ga gledao, to je bio jedan od najboljih trenera koji je napravio sijaset igrača. Mnogo igrača je napravio. Iz cele Jugoslavije onda. I gledao sam na kraju, on je vrlo loše prošao, mislim i na finansijski, i razveden, mislim, ništa nije stekao s tim koliko su ljudi drugi, mi igrači, koliko smo stekli od njegovog što znanja. Nas je on naučio i znanja. Da, i onda sam ja razmišljao, majko mu ljubim, pa neću ja da budem kao Biće Mladinić. I ja sam zaljubljeni kao i on. Neću da budem i onda nisam teo da počnem da radim sa mlađim kategorijama, nego sam odmah postao pomoćnik u Crvenoj zvezdi. Prvog ti, u prvom timu. Sa Šekularcem, tako? Da, sa Šekularcem sam počeo. I posle par godina, kada jednom prilikom Toma Milićević je bio trener jedne dobre ekipe mladih u Crvenoj zvezdi, i on me zamolio, Vlado, ajde uzmi ti mlađe ove, ja idem u Kuvaj da zaradim još neki dinar, uzmi ih ti, molim te, mnogo su talentovana deca, da li bi te... Ovi u klubu nisu verovali da ću ja da pristanem. I ja sam rekao, pa ajde, ja sam se prvo raspitao. Jedno Toma govori... Koja je to generacija bila? To je Dejana Stankovića generacija. I ja sam se raspitao i baš sam pitao Radakovića, trenera koji je bio u Partizanu. I rekao, Mišo, kakav ima Toma generaciju? Kaže, ima odlično. Rekao, dobro. I ja sam ih primio. I ja sam uzao tu generaciju. I ta generacija iznedrila 7 kapitena Crvene zvezde. Prvog tima. Ta generacija, ta Tomina i koju sam ja posle nadogradio. Šta je dobar osnov. Da, i tada sam počeo u stvari da radim. Dok ima mnogo trenera koji, sadašnjih, koji neće da rade sa mladima. A ti kod mlađih, kad radiš sa mlađim kategorijama, naučiš nešto. Stekneš neko iskustvo. Jer i taj mladi igrač nije se rodio naučen. Znači ti moraš da ga naučiš. Kad dođeš u prvi tim, oni kažu sad treneri ovi koji to ne rade, oni kažu, pa on ne zna. Pa ti ga nauči. Pa ne, najlakše je, pa ne zna. Pa čekaj, Biće Mladinić je govorio, kaže, sve mogu da te nauči. Sve mogu da ti dam, ali glavu ne mogu da ti dam. Ne, samo to. Znači, mogu te naučiti da šutneš, da primiš loptu, da driblaš, sve to. E, ako nisi u glavi onaj pravi, to moraš da imaš. Zato moraš i pedagogu da budeš dobro. E, da. Sve, tako da. Ali ako se baziramo na onim osnovnim stvarima, onda dolazimo do jednog prostog zaključka ko će bolje da te nauči da igraš, znači one suštinske, tehničke stvari od jednog takvog igrača. U svakom slučaju, pa gledajte, vi u hirurge. Tako je. Ako hirurg koji ne zna da obuči svoje naslednike, oni mu daju otkaz. Ne može da radi u bolnici. Najbolji hirurg, ne može da radiš. Ako ne umeš da napraviš. E, to je sad mana u svim našim sferama, u fudbalu, da kažem. Neće se hvatati drugi stvari. Isto i u rukovodstvima klubova. Mora da neko ide isto iz mlađih kategorija postepeno da bi došao da bude jednog dana i u prvom timu. Da. A kako jedan, recimo, Vladimir Petrović Pižun, koji je bio zaista vrhunski fudbaler i pre svega plenio svojim potezima tehničkim i tako dalje, kako jedan Pižun može da prepozna i da li se dešava da Pižun prepozna i kaže to je taj, govorimo o tom uzrastu, petlići, pioniri i tako dalje. Pa i ti da vidiš, i ti da vidiš neko dete na ulici koje tamo, ti ćeš da kažeš, ma isto, nije moj da mi izmišljamo toplu vodu. Nema razlike. Nema razlike, svi mi vidimo kad gledamo, samo sad mislim da ovi navijači više nemaju, ovi ljudi što dolaze da gledaju fudbal, da nemaju osjećaj.
Mi kada smo igrali u naše vreme, ako se ne napravi dribling, ako se publika koda ni, oni neće da dolaze na utakmicu. Drugačije bilo. Ovo sad oni navijaju, pevaju pesme, ne gledaju utakmicu, nema onog uzbuđenja driblinga ili, razumete? Pa da, ali to je potpuno da. Drugo vreme bilo. Drugo vreme. Meni je ona priča fenomenalna kad vam je došao Real. I kad si mislio da nećeš igrati utakmicu, i kad si tog dana igrao basket, jer si mislio da nećeš, pa sedneš i pa prepešako do Vuka, pa na tramvaj, pa na utakmicu, pa kao najbolji igraš dobiješ sat, i onda nazad se isto samo sa satom na ruci oko. Pazi, koje to vreme u odnosu na ovo danas? To je nepojmljivo. Ti sada, ja sada isto mnogo vremena provodim vozeći unuke i unuka na treninge. E, malo tramvaj, stavi malo pa to, da malo... Pa to, ali gotovo je. Svi smo zakasnili za to. Svi sad vozimo i čekamo decu. Oni su uzbuđuju, ja odesi ako slučajno me ne vidi, da li, on se uzbuđuje, da li neće da... Kako će se vratiti kući? Ja mu kažem, nemaš problema nikako, tu sam ja. Ako nisam ja tu, treneru kažeš, nema mi tog i tog roditelja, on će da te... Deca više nema, mi, ja... U sedam godina, ja sam išao sam sa Zvezdare, sa Blobudera, išao sam do Londona peške da kupim sebi patike. E, pa to. To te napravilo. Ovi su danas previše zaštićeni. Zato i Beogradska, ti si retko, mislim retko. Pa jest. Ali nema mnogo beogradske dece koje su uspjeli kao ti sa ulice da urade to. Zato što su ovi odavde previše zaštićeni, imaju sve. Yes. Ovi koji dođu iz siromaštva, oni grizu, jer ovde je džungla, ovde mora da se... Ako ne uspeš, doviđenja, nema ničega sve. Znaš što je meni rekao? Dejan Stanković, otac je moj školski drug. On je stariji godinu dana od mene i onda... I ja sam trenirao, počeo trenirati tu decu. I ja vidim jednog dana njega, on dolazi i gleda na trening. Što si rekao došao, šta će ti ovde? Pa kaže sin mi, koji ti je bre sin? I on mi pokaže, dobro, ajmo više dolaziš. I posle on, jednom prilikom mene sretne, kaže meni, tuci ga slobodno ako te ne sluša, tuci ga, kaže. Pa rekao, nemam razloga da je te tuđu, mislim, ono sve vaspitan bio, nisi nikaki, a na terenu bio fenomenalan. Tamo u toj generaciji on je bio... Pa ne, vod... ne bi to kod tebe kad si bio trener. Nisam ja, Ljupko Petrović. Kod Ljupka Petrovića, pa je onda sam ja nasledio. Tako da... Hoću da kažem, a sada roditelji, ako se neko dere na pa trener ne dere se za džabe. I to je neka vaspitna jedinica, da se izdereš na nekog, da ga pomeneš, da... Ne smeju sada, ne smeju, odmah pa dođe kaže, roditelj kod pa trenera, kaže. Pa ima instance pa, kome će se žali, buni, to kažem, i tako dalje. Mislim da, tako da je malo problem. Poremećeno sve, da. Jeste. Ali... Drugačija su vremena po mnogim parametrima, pa evo i danas sad gledam ove zvezdine, nove klince koji zablistaju i odu i tako dalje. Koliko se to zapravo razlikuje od tebe, ali znam više nekih tvojih intervjua i tako dalje i priča na tu temu i znam kakva je situacija bila, a ti si recimo jedan od retkih igrača čak i u tvojoj generaciji. Da ne pričam sad ovim novim, ali u tvojoj generaciji koji potpisu ugovor na 10 godina. Pa tako je bilo tako vreme. Tako je bilo vreme. Sad, ako hoćete da vam pričam kako sam potpisao... Da, to je interesantna priča. Da, sa ovog aspekta 10 godina potpisati prvi ugovor je nešto nezamislivo. Ja se spremio da idem u školu da me upiše na optičarski zanat. Ja ponov krštenice sve. I dolazi Miša policajac, dolazi da me vodi u školu. Idemo mi Volkswagen, njegov star, onaj, i mi idemo, i on meni kaže, Pižo, rekao mi Batačosa sad, ideš da potpišeš ugovor. Rekao, ja sad mene da potpišem ugovor sa Zvezdom. Kažu, pa rekao, dobro, a Batamišo, koliko godina? 10 godina, kaže. Kako ja mu kažem, Batamišo, mnogo. Čuti, kaže, dobit ćeš socijalno, kaže. Dobit ću knjižicu socijalno. Odmah si zapošljen. I rekao, pa daš, a gde da kažeš, Ćosa bio bog i batina od tada, kao što je Blatner bio... Slobodan Ćosić, tako. Slobodan Ćosić. I tim Zvezde bio da umreš. I sad ja da ne potpišem ugovor. Mislim, i normalno ja potpišem na 10 godina. Tako sam potpisao. Ali bilo je ovo vreme da sa 28, do 28 nisi mogao inostranstvo, tako da znao si, tu si, pa to ti je, pa nećeš drugo onda nego, znaš. Da, pa njemu je bilo, posle kad si već spomenuo to, njemu je bilo, ako se ja dobro sećam,
Ti si 55. godište i 27 i po si imao kada si dobio poziv Arsenala. Ne, ne imao sam 27. 27. A falilo znači, mi to i po. To i po ti falilo, da. I nisam izdavio. Sa 27 i po su hteli, mogli da te puste mogli. I nisu... Pa pre to, pre mene su puštali naš koliko. Znaš koliko sam para izgubio tada? A ko je to stopirao? To je neko stopirao. Ko stopio sastanak, izvršio odbor. Fudbalskog saveza. A znaš ko je bio predsednik, izvršio odbor? Ko? Šta misliš? Ne. Pa Srbi. A, da, znam, da, sećam se. Jamnik i Tomaš Tomašević, onda glasali protiv mene. Srbija, Vojvodina, Kosovo, ovi svi, Slovenija, Hrvatska, Bosna, svi glasali da me izgubim 7-5. 9-7 izgubim. Eto. Izgubim milion i po dolara tada. Uf. Tada. To je prelazak u Arsenal, da. Koji si kasnije realizovao, ali potpuno drugačijim... Pa, oni su rekli, pošto nisi ajde igraš 6 meseci, da te vidimo. I sad, ti ja sam otišao posle i slabije sam igrao. Posle sam igrao sam pola prvenstva dok nisam shvatio da moram ja da igram moje što ono što ja, a ne da slušam njih. I onda sam počeo da igram i publika je poludila. I dan danas kad dođe, nekad u Ladonu, kad smo, oni me prepoznaju, me dan, zamisli danas. Vladi, posle toliko, da. Toliko godina. Vladi. Jesi bio na Hajberiju skoro? Pa bio sam ono kad je bila Zvezda. O, ne, skoro, sad kad više nije stadion. Ne, a bio sam tada, isto. Aha. Bio sam da vidim. Tribina stoji dalje. I, a unutra, pa jeste. Čići. Ne, i stanovi. Da. Vodio me jedan naš... Baš sam želeo da odem, da imam odveo. Da. Otprilike u to vreme negde, ja se sećam, ja sam tada bio toliko ponosan. Što su Pižon i Safe Sušić igrali za reprezentaciju sveta. Gde ste beš, ste u Nemačkoj? Dortmundu. U Dortmundu ste igrali. To je Branko Pirovanović nešto organizovao. Jeste. I u Tempu je izašao poster, znači sa timom sveta, kako čučite. Ja sam taj poster držao onako, pošto ste i ti i Safe dali gol. Jeste. Kako je to bilo, znači, evo, majke, najviše se... Ali vidiš, to niko ne kaže. Da. A to niko ne kaže ovdje. Da sam ja igrao. A to je tada bilo nešto najveće moguće. I to smo dali nas dvoje, izgubili smo 3-2, a ja mu smo dali golove. Tako je. I to sam ja dao gol, kroz noge sam gurao centar halfa. A to se najviše vapa. To, kroz noge, jedan dan. Ajde, kad smo kod tih golova, vratit ćemo se mi opet... Pa ne, ali ako ne protvoriš kroz noge, ne utakmiš... Čemu? Koga nisam igrao? Ali evo, sad si lepo dotakao temu, znači, golovi, mnogo Pižonovih golova za pamćenje i tako dalje, u Zvezdi, u reprezentaciji. Šta je meni najžalije? Što u to vreme isto malo se snimalo koliko se sad snimalo i nema tih akcija. Upravo sam to hteo da te pitam. Ja sam gledao tu utakmicu na stadionu. To je bio beogradski turnir, Zvezda Partizan. Znači, kasnije kad sam radio na RTS-u, tražio sam taj gol u arhivi, sve golove sam našao osim toga. To nije rađen prenos i da li je to pokojni Blagoje Toplečić. Pa rekao mi je Top, na šta mi je rekao Top? Znaš koju drugu sredinu? Zvezda Partizan kad si ih petoricu, kad je... Imam sliku kako Pehar drži. Boro te je branio pokojni, tako je. I petorica igrača Partizana padaju, to su driblinzi bili u serijama. I nema nikada. To je jedan od golova koji su meni nekako urezani. Ne, Top kaže, ja sam, Topnik, Top kaže meni, pitan ga, gde ti je, pa kaže, ja sam im rekao da je u boji snimaka, oni je razvijali crno-belo. I uništili. I uništili. I uništili. E, tako mi je on rekao. Ali on je Partizanovac, ne trebalo da... Da. Pokojni Top, ali Top je bio... Ali je otrovan. Ali jeste, otrovan. Ali bio s te neke strane profesionalno, vrlo pošteni i... Pa kakvi bili smo... Komšija je meni bio, on gde se oženio, ja sam se tu isto oženio. Pa Top je radio posao koji danas obavlja jedno 10 ljudi. Pa, znači, on sam dođe i... Ja danas kad spomenem da je čovjek radio prenos jednom kamerom, sam čak i u moje vreme kad sam ja počeo komentarišem utakmice, sa Topom sam radio, recimo, odem u Kragujevac, Radnički i Kragujevac Zvezda, jedna kamera i to se veže na link i to onda ovi u Beogradu usporavaju posebno. Ma bili smo i drugari sa njim, mislim, čo je bilo. To su neke stvari. Terzić, Terzić. Tako je. Onda Mićun, Maturi, producenti, tako dalje. To su sve neki likovi koji su zaslužni. Moja žena je radila, koja mi nije bila tada, radila kod Mićuna, čuvala mu dete. Da. I tako se zaposlila posle. To je mnogo ranije oženio. Istorija televizije. Ja sam se oženio u 19. Baš. A što, da ne bi zagrizao da u popularnost previše, malo je opasno bilo, a? Pa to tako i ispada. Tako ispada, jer ja sam malo i povodljiv, naravno, onako. Jel? Tako da, to mi je bio najbolji potez koji sam uradio. Da.
No da Miljan, oni kažu sve Miljan, Miljan mi je rekao, nemoj Vlada tako, žuriš, što tako rano. Posle, to je bilo posle svetskog prvenstva u Nemačku. Da. A sad kad smo kod svetskih prvenstava, ti si igrao na dva, je li tako? Da. I 74. 74. i 82. Tako. I mnogi danas, s obzirom na to da je Pižon ipak po godištu pripada ovoj drugoj generaciji iz 82. Znači, tu su i Safet Sušić i, ne znam, Zajec, to su sve neke tvoje, tvoje neki ispisnici. A vamo su bili i Džaja i šta ja znam ko je Sveto, Petko, Petko i Jačimović i, i da. I Karasi. Karasi, onda ovi Bleki, sve su, to su neki. Ali ti si, ali Jurica Jerković, Šurijak, dobro, Šurijak je igrao i ovamo, ali ti si nekako počeo već da ulaziš u srca navijača i da pripadaš jednoj i drugoj generaciji tako što si kao klinac debitovao za Zvezdu i bio si u onim bitnim utakmicama protiv Liverpoola i tako dalje. Koliko si imao, 17 godina? Protiv Liverpoola 18. 18, e. I kako je bilo, da li si ti uopšte znao šta je Liverpool i ti bilo sve jedno kad imaš 18 godina, ću igru malo? Znao si normalno. Nije to bilo toliko... Sam si rekao, nije bilo prenosa toliko, nije bilo svega, da sad klinci danas kao Liverpool, wow. A tada Liverpool, kakav je bio Liverpool, osim, da li je to bila neka legenda, ili si ti znao s kim imaš posao? Ne, ne, legenda je bila, ja, koliko sam ja znao, legenda je bila. Ali, mislim, u ono vreme, u stvari, još više se volele, jer ti nisi imao tu, što kaže, televiziju. Mi smo slušali prenose. Pa ti još veći, kad ti naci Marko Marković je radio i kad ti ja se džaja, ono, leo, finta, desno. Da, na, da. Ti čuje, ja... I zamišljaš. Pa to zamišljaš, da. A ovo sad televizija, sad se već ismučila, da ti kažem koliko ima utakmica da gledaš ovaj futbal, ovaj sad, Katanađo, ovo što je igrao, onaj Italijan matori. Dobro. Becov, onaj, sa Lulom, kako se zvaš? Berco, ne, Enzo Bercoci, jel? Pa, on je bio selektor. Ali ranije, onaj prvi, znaš kada kaže i Katanađo. Herrera. E, tako će sad igra. Da. Svi se vrati na 30 metara. Pa to... Da. E, tako je on teo. Kad hoće da ne izgubi, on se vrate. Pa kažu, svi igraš kao Herrera. Pa dobro, sada igra tako Mourinho. To je sad, samo sad kažu, parkiraju se to, to je sada samo drugi izraz. Ali pomenuo si tu Španiju, to je ti si pomenuo Španiju 82. Ovi, meni to je i dalje najbolniji moment ikad, jer tad sam ja shvatio polako šta je fudbal i te utakmice, dakle, prvo ona nepravda protiv Španaca, Sorensen, onaj penal, Zajecov, onaj start na metar, je tako, ispred. Onda ono protiv Hondurasa, šta je branio Pantelić, pa damo gol iz penala, je tako. Ove, i onda nameste Severni Irci i Španci nameste na utakmicu kako sad, bi ispali. Da ma kako nisu namestili. Pa onaj mu je ovako golman urnukom pa, nabacio na to ti kažem, ono čisko. Ko beše dao onaj? Nije. Armstrong, ja mislim. Armstrong, a ima tu još jedna stvar, kad pominješ tu utakmicu, a Pižan će da ti kaže, ja mislim, to sa Španijom, Sorensen, sudija i Zajec, metar, ipo i tako dalje. I ti sećaš šta je bilo? Pa na poluvremenu su bacili dimnu zavesu. Tako je, ali sećaš šta je bilo s tim penalom? Pa Pantelić je odbranio, ali ponovi i dođe drugi izvođač i da. A ponovio je na pravdi Boga, znači nije se pomerio ništa. Da, da, da. Ma dobro, to je ludilo bilo sve, ali celo to prvenstvo je bilo i ono sa kopačkama i tako, to je sve tu, sad. E, mislim, ja sam to već prijavio, ali da ti kažem šta je bilo. Trening uveče u 8 sati u Novom Sadu, pred polazak. Idemo za dan ili dva. I trening, mi letimo. Letimo, znaš šta znaš, letimo. I posle treninga Milan kaže, ima sastanak, dolazi predsednik, ima sastanak u hotelu. I dobro, mi ono, kupali se sve, došli, sastanak. I pre tog sastanka ja i Safet odemo i sa Miljanom i sa predsednikom. Predsednik Saveza? Da, Saveza, Tomaš. Tomaš Tomašović. Da mu kažemo da nas puste po svetskom. Kaže, nema problema, bit će sve u redu. I mi se vratimo na sastanak. I on kaže, ne sme ni jedan igrač da igra u Puma kopačkama, svi mora da igrate u Adidas. A ovi, jedno 80% uzela već pare od Pume. Ja nisam uzao pare, ja uzimam ove. Meni 20.000 ništa nije značilo. Da, ti si to. I ja ništa. Jedini ja izgleda nisam uzao pare. Ovi svi poludeli. Poludeli. Sutra trening. Trening ujutru.
igrači ne mogu da hodaju. I Miljan priđe meni i kaže meni, Vlado, šta je ovo, jel ti vidiš? Jel ti je ovo moguće, kaže. E sad ja vama to kad kažem, sad, zbog toga nisu teli da igraju. A kolika je bila stvarno razlika u kopačkama, objasniš? Ma nema, šta? Nema nikakve razlike, možda igraš u kojoj oči. Znači, samo zbog glave? Samo zbog glave. Oh my God. Nema nikakve, da, ja sam, mogu da igram i sad i u Pumimini, i u Adidas, i u Nike, i u svima, šta? To je samo fora. Da ima onaj nacrtan. I igrači, kažem ti, samo se okrenulo. I odemo tamo na svjetsko prvenstvo. I prva utakmica sa Irskom, ovi dođeše Irci iz Arsenal golman. Severni Irci. Sam mu pozdravio. Evo te utakmica. Onako, oni se povuku, ovako igraju oni. Sad kao što se igra. Nazad, 4-8 njih. Samo idu, zna. I teško ne možemo da im damo gol. I 0-0. Trening, posle, sutradan, ja letim. Letim na treningu, a na utakmici nisam tako bio. I razmišljao sam posle šta je, na svakoj utakmici, posle svake te utakmice, tako sam se osjećao. Da nismo pogodili formu. Formu dobru. Da. A reprezentacija bruka, dakle, bukvalno je bilo... Bila je stvarno dobra. Da. A samo te kvalifi... Ne, ali bila je i dobra ova 74. Jeste i to. Bila strašna, Čaja, Oblak, Kule, Jerković, Karaci. To sam hteo da te... Katalinski, Unija, to je bila strašna. Ja se sećam, to mi je prvo svjetsko prvenstvo koje... Bila strašna reprezentacija. Sećam i sećam se i kvalifikacija. Igli s Brazilom, prvu utakmicu. I ona majstorica u Atini, odnosno u Atini, pa majstorica u Frankfurtu, Katalinski, i onda svjetsko prvenstvo. To je bio Zaire, je li tako? Zaire je bio tu 9-0. I oni su otvorili Brazil, je li tako? Da, 0-0. 0-0 i to... I imali stativu. Stative neke su imali nešto tako. Brazil, Zaire 9-0 i Škotska. I na gol razliku prođu u drugi krug. Međutim, u drugom krugu. To je isto bila neka afera. Pa šta je bila afera? Rekli su da će da nam daju pare u markama na svetskom prvenstvu odmah posle. A šta znači? Ako dobiješ pare u markama i tamo, ne plaćaš porez kad si ovde. Sad mi svi plaćali smo porez. Ne ja, ja sam bio klinjen. Ja sam čuto i sedao sa strane i gledao. Oni kažu, rekli ste da ćete... Ne, ne može. Dobit ćete pare kad dođete u dinarima sve u Jugoslaviji kad dođete. I sve. Isto tako. Kao ovo sa kopačkama. Ovo kad je ore. Isto tako. Sve se okrene. Sve. Od prve utakmica... Sa Nemcima izgubimo 2-0, došao je Tito, čekali smo ga, 3 sata smo ga čekali da nas primi, u autobusu smo sedeli. Ide priča da je Tito bio tada, da su bili neke prebijanja dugova, to su sad sve priče kao za ono što je bilo u Latini. I opet primimo go, prvi šutira Breitner sa 30 metara i nekom ušu u blok, ne znam se da li Katalinski, i lopta kako je ovo šutno, udari ga, i Mara izađe u šut i ono ga loboje lopte, tako uđe u gol. Ali da smo majstori da napravimo sranja bez razloga... A evo, dva puta isto. Da, dve strašne... Ali osim je na tome, osim je to apsolvirao, kada je došao bude selektor, nijedan, svi igrači mogu da igraju u kopačkama kojim oni hoće. Da. A Miljan bio direktor, i Miljan ništa čuti. Da. I ti su igrali, i zato su došli do odličnog mesta u Italiji. A inače, samo fun fact, Indiji nije dozvoljeno da igra na svjetskom prvenstvu 1950. godine jer su hteli da igraju bosi. I FIFA nije dala. Kaže, ne može, bosi mora kopačke. Indija kaže, ništa bez nas onda. Tako da, da ste bosi igrali, možda bi... Menjuju se vremena. Opet, u sve ove priče i te afere, činjenica je da si igrao na ta dva svjetska prvenstva i činjenica je da su na oba, što kaže Viško, bile velike nade, verovatno i tvoje kao učesnika, ali i navijača pre svega, i da je na kraju ipak negde stoji, mogli smo, imali smo takav tim, imali smo takve generacije, mogli smo... A kaže, neverovatno je da zbog toga, što sam rekao, zbog tih kopačke i tog sastanka, da se totalna atmosfera premetila. Sad kad mi mislimo, ili vi kad mislite, šta, izađeš i igraš? Izašli smo, nešto je jače u čoveku. To samo možda je onaj ko je to prošao da oseti. Ili ja se sećam, na primjer,
u Francuskoj, prvenstvo Evrope ili šta je bilo, kad je Mijatović igrao sa onim belim kopačkama prvi put, sećaš to? Kako? Kad je promašio penalt. Svetsko prvenstvo, 98. Ne. I kad je promašio, igrao je za 20.000 maraka tada. Ili, ja kažem, pa da li je morao da igrao ti? Pa ja znam. Ja kad nosim nove kopačke, pa mi on, pa nisam ja. Ja, dres, kad nosiš broj 10, to te rečuje. Ljudi nisu svesni. Ti si nosio sedmicu. Da, ja sam sedmicu nosio. Nisam, ja sam, pošto desetku mnoge, rekao ja ću sedam, bolje. Ali hoću da kažem, mnogo utiče na igrača i dres koji broj nosiš. A kamoli... Psihologije. Neke... Da, psiho. To je ono što mi stalno pričamo. Ljudi gledaju i vide tim, strašan tim i tako dalje. Ali ono što se dešava iza zavese, to je nepoznato javnosti, a to je ono što zapravo determiniše celu priču i što određuje sve. Što cijel taj mindset celog tima zapravo postavlja, evo što se vama desilo dva puta na svjetskom prvenstvu. Dva puta. A mi gledamo, nerviramo se, pitamo se zašto, bre, ljudi, najbolji ste, šta se ono dešava. Ali vidi, osim je to video, pa je znao da preduhitri to. Da. I nikakvih problema nisu imali. Nikakvih. Da. A razlika između danas i tada, kada je u pitanju reprezentacija, evo, ti si umeđu vremenu ušao u savez i tako dalje. Šta je najveća razlika? Da li je to nepostojanje kulta reprezentacije danas u odnosu na to što je bilo nekada? Je li to osnovna stvar? Ili ima tu još mnogo toga? Pa nije. Svi oni vole da igraju za reprezentaciju. Jedno je igrači, nego pričam generalno o celom doživljaju, o atmosferi, o navijačima, o celom pakovanju. Pa nije, mi smo možda specifičan narod, možda se i izduvamo pre vremena nego što trebamo. Dok su Hrvati pokazali jednu borbenost veliku i jednu želju za igru u reprezentaciji, dok mi to ne pokazujemo. E, o tome pričam. Pa to. A zašto? Pa ne znam, to je nešto u nama. To je nešto u nama, možda, kod Osima nije bila tako. Dobro, onda je bila Jugoslavija. Jugoslavija je bila. A dobro, bila dosta... Znači, kad se slušalo Hej Slovene, ti se slušao Hej Slovene i, jel tako, dobiješ... Jeste. A čini mi se da to, kad se sluša Bože pravde, da nemoj tako... Pa ne znam, ne znam, ne bi mogu da kaže. Ali je činjenica da nekako, ako za trenutak te stvari ostavimo po strani, mada mislim da je upravo Viški, da nekako kult i ti... kad kažeš da je to kod Hrvata drugačije, ali ako to ostavimo po strani. Evo, igrao si na svjetskim prvenstvima, znači, posle, kada je Jugoslavija se raspala i kada je ostala ova SRJ, pa potom Srbija i tako dalje, mi smo igrali na dosta svjetskih prvenstava i nikada, znači, nema te neke... Tog žara. Tog žara, te energije, te kohezije među igračima, bar ono kad se gleda sa strane, kao što recimo imaju Hrvati. Ali vidi, znaš kako... To zavisi i od trenera. Dođe da bude Bilić selektor, on otera odmah dvojicu, razumiješ, i napravi da znaju drugi. To je i Stanković radio. Batastane. Kako dođeš u zatvor, predeš najjačega, tako i tu si. Da, ti si Bog. Stane, kada je došao, samo se sa mnom kačio. Da bi ovi videli. Videli, da. Autoritet. I onda sam se ja svađao s njim, a ja nisam takav čovjek. Mislim, trenera sam, kak ja sam najviše volio da treniram. Ja i Dule Savić, mi smo trenirali, ali kod Staneta trening suvoparan, ćeš da umreš. Nema lopte, trči. Stara škola. I onda ja moram nešto da mu kažem, razumeš? I da se zakačite. Zakačimo se, tako be. Ali dobro. Šta ti meni tu driblaš kroz noge nešto? Pa nije mi to govorio, ali... Ali čekaj, ali izvini, bilo je toga, neki treneri su te ozbiljno, jel tako, kritikovali kao ponižavaš protivnika i... Pa dobro, to u mlađim kategorijama. To, da. Ali posle nije, pa mislim, posle već imaš neku svoju ličnost, tako da trener te i uvažava, ne može, neće da ti kaže. Ali isto tu, kažem, trener može da napravi selektor, taj koji dođe. E sad ovde što kod nas, taj selektor kad tako nešto napravi, kao što je napravio Kari Pešić, jer je ovoga Todosića, nije šta je bilo, ja ne znam, uglavnom ga je odstranio i napravio atmosferu fenomenalno. Dobro, Kari imao i ranije, i banane. Pa čekajte, pa to je to. A mi kad to napravimo, ja napravim, kao trener Zvezde, ubiše me novinar.
uništao. Ja, znaš što sam ja napravio? To niko nije napravio. A sad će se svetiš. Kad smo igrali za kvalifikacije za mladu reprezentaciju. Da. Sa Irskom. Sa Irskom. A pre toga smo igrali ovde sa švajcarskom prijateljsku utakmicu. Igrači, nije nam značilo ništa utakmicu, igrali smo u Smederevu. Igrači, mrtvi, ladni, 4-0 za Švajcarce. Ja se derem, ne šljive me uopšte. Ništa. Igramo sledeću utakmicu sa Irskom, koja nam nije važna mnogo. Jer smo se skoro već plasirali smo se, nije nam važno. Ja ne pozovem ni jednog igrača iz mlade reprezentacije. Šta su pisale novine? Da sam ja izdajica, da sam ja unoštavam srpski fudbal. Bilo je mnogo negativnih, seća se negativnih komentara. Sećaš se to je bilo. I u Irskoj mi odemo i pobedimo 1-0. Tako je. Danko Lazović promaši penal, a ja ga učim da puca penal i kažem mu pre toga, 2-3 puta na svim ovim kad smo se skupljali, ja mu pokažem kako se puca. I kažem mu, nemoj da okrećeš leđa lopte. Ali... I on okrene leđa lopte. I seti se odmah. I promaši penal. Čekaj, znači stavi loptu, okrene leđa. Aha, da. Znači to ne sme da se radi. Ne bi, da znam, šutiram sad na malom fudbalu, da znam da to ne radi. To ne, nikako ne sme. E, pusti, piše ali, novinare, to ti je bagre. Ne, ali hoću ja ti kažem. Ovde mi u kafiću, mi to ni novinare ne ali vidi, to je veliki, to mnogo znači. Pa vidi, ovaj nije mogao da, ovaj ne može više da bude trener. Barcelone, Čavi. Zbog pritiska. Pa zbog pritiska, ne zato što se ga otera. Nego on sam ne može. To je to. Ne može da izdrži, zapravo ne može da... A ja nisam dao što sam mogao da dam kao trener. Nisam dao. A koliko je, Vlado, koliko je za nas obične, da kažem, smrtnike, za nas koji nismo to... Isto vi ste novinari koji nismo slučajali. Ali da, ali koliko je, okej, ali koliko je to za očekivati da jedan takav igrač, kakav je bio, koji je imao sve vrste pritisaka kao fudbaler, taj Čavi, recimo, koliko je za očekivati da on ne može da izdrži kao trener pritisak? A druga priča, mislim, skroz. Jeste druga priča, ali... Ali vidi sad ovo. Kolika je... Moja zadnja utakmica u Sloveniji. E, Vidić ga je promašio penal. Vidić promašio penal. A prvo, ja mu nisam ni rekao da puca, nego, ali on je sam uzao. Posle utakmice dođe, priđe vaš novinar iz RTS-a i pita mene, pa zašto smo mi izgubili? Ja kažem, pa eto, nismo imali sreće. Kako da kažem, ni promašio penal čovjek, pa je to sreće ili ne, je li tako? Možete morati malo sve, e, vi stalo nismo imali sreće. Razumem. I sad Vidić je normalno nastavio karijeru, a meni je to bila zadnja utakmica. Nisam ja promašio. Nisam. Znači, najbolji igrač tada Srbije je promašio penal. I ja sam kriv što je on promašio. Desi se da promaši najbolji igrač. Ali ne, nisam imao podršku, jer su rekli, bre, nije on, Vidić je kriv, nije on kriv, nek ostane još, da imam još 4 godine da radim. Ti si dobio otkaz posle. Ja sam dobio otkaz. A mene zanima jedan drugi otkaz. Kad si bio prvi na tabeli i kada si u Zvezdi i kada si smenjen i došao je posle tebe, mislim, Ratko Dostanić i Zvezda ispustila titulu. Mislim da si prvi koji je smenjen, a bio prvi na tabeli. Nije, Antić je bio. Antić je bio isto, jel? Pre mene. Aha. Pa mislim, smešno je bilo. Ali kod nas, mislim, meni Zvezdi. Bili direktor Ađić, kom sam ja bio trener, kog sam ja vaskrsao u Zvezdi kad sam došao, jer nije bio ni kapitan više, sve su mu bili i navijači, sve. I ja ga vaskrsnem i on igra, i Vlada Lukić, isto kom sam bio trener. I on je bio predsednik, i ja imao se njima. Normalno, oni znaju kakav sam ja trener, ako sam im bio, da nisam popustljiv, da igra onaj koji ja mislim da je najbolji. I oni su tu počeli da agituju za druge, da što su njima punili glavu da treba da igra neki igrač. Sad i meni je to stvaralo veliku nervozu. Ja sad idemo na utakmicu, a opet hoću da budem i da saslušam, da ne kažu da sam ja... Nezgodan čovjek, da ne kažem ružnije, ono, šta sam? Ja hoću i razmišljam, ali ne ide mi nikako da ga ja stavim u tim. Ne vredi, fali mi to, taj igrač sa drugim... Prosto ti ga ne vidiš tu. Ne vidim ga ja da to može. Ali tu su ti pritici sa strane. I mi pobedimo utakmicu, on ne igra. Da. Oni neće, kažu, u pravu si bio. Da, da, da. Što kažu, po pravu si, vidiš. Ali, Vlado, zato što se fudbal mnogo ispriljava. Zato što su ušli fudbal ljudi koji... Sve se slažem.
Ali to zato, jeste osnovni zato, problem. Pa to je, o tome pričam. Zato i nemamo trenera. Sve smo izbagatelisali. Sve. Vi nemate sada trenere ljudski da kažete koji neki, koji radi. Vidite koliko se menjaju treneri. Naši u Srbiji. A Napolju? Je li imaju takve pritiske Napolju trenere? Ma imaju, ali tamo... Ali drugačije vrste pa, malo, da. Drugčije ti nemaš... Umivenije malo. Jeste. Nemaš to na ulici tako. Ovde imaš svuda. E, ovde kada vi izgubiš, ne smiješ da izađeš na ulicu. Naši, ono, navijači, tamo nije. Ipak tamo kad izgubiš, predsjednik dođe, direktor ti kaže, ako, znaš. Dobro, da. Mi smo takvi. Život i smrt. Ne, ali mi i razumemo fudbal. Ja gledam holandsku ligu sada, gledamo, svi gledamo. Pa gledaj ti, pa nema na šta da vidiš. E, publika, pun stadion, Bog te maza. Kod nas, to publika naša ne bi došla da gledaju nikada. Kod naša publika zna sve. A i govori. Tamo ne smije ni da kažu, valjda. Kod nas odmah u novinama izlaju, ovo je nevalja, ovo. Tamo ne pljuju fudbal. Kod nas se pljuje. A to je reklama. I onda oni svi žive od toga. A zašto, i pored takvog fudbala, šta misliš, šta je razlog da su tamo, recimo, apsolutno puni stadion ili velikom procentu popunjeni, a kod nas... Pa kažem ti. Šta je razlog? Nema loše reklame. Nema loše reklame. Ovdje je stalno loša reklama. Nameštena utakmica koju izgubio, onda se žale ovi treneri, sudija ovakav, onda... I narod sve misli da je, a tamo to nema, da piše. Pa dobro, ali nije da nema razloga da se tako piše, tako da, znaš, sve to ima svoje. Ali tamo se ne piše. Pa znam, ali tamo se i daju golovi. A tamo je veća lova 100 puta nego kod nas. Dobro, mislim, nažalost, fudbal je tu gde jeste, znam koliko šta hoćeš da kažeš, to je poenta. Čovjek dođe na stadion, a zna da može da vidi da će ovaj da se skloni, da moj da goli, mislim... Pa ne, to baš nije tako, ajde. Pa, ja ne vidim baš na svakoj, ali znamo da se to dešava, znači, to je ono što prosto, eto, ljudima smeta. To je. Pa dobro, trebalo bi svakom da smeta. Htio sam da ti pitam, još par neke stvari, ali kad smo se dotakli ove mlade reprezentacije, prvo ću to. Evo, sad će 20 godina od... To je 2004. je bilo, tako je. Znači, ti si... Ljudi to isto malo zaboravili. Ti si igrao finala Evropskog prvenstva. Znači, ti si ušao... Posle 12 godina. Ti si ušao sa reprezentacijom... Otišli na olimpijadu. Do 21. godine, tako je. Ušao u finale i otišao na olimpijadu. To, znaš šta je meni, kako je meni govorio? Ako budeš, idemo na olimpijadu, ti si selektor, nemaš problema nikakih sve. Ostaćeš ti, razumeš. I to je bilo da mi smo samo da napravimo rezultat. I kad smo napravili to, da idemo na olimpijadu, posle 12 godina... Da. Fudbal je išao na olimpijadu. I šta je bilo, sećaš? Ne mogu setiti. Nisi bio selektor, jel? Ja sam bio selektor, nijedan igrač nije došao. To znam, nijedan došao. Nijedan nije došao. Ja se sećam, Krasić došao jedini i on bio potpisao ugovor sa Rusima, pa nije teo, pa nemojte mene. Pa rekao, daj bre, jedini on došao. To se sećam. Pa sam trenirao 3 igrača u košarkaš. Je li to bilo ono olimpijske igre kada je sudija svirao ono 40 penala? Je li to tad bilo? Ne znam, ne sećam. Ali to je bilo kad smo izgubili 6-0 od Argentine. E. Na svetskom prvenstvu. Na olimpijskim igre. Ne, mi smo postali od Argentine izgubili 2006. u Nemačkoj, a ovo je u Atini 2004. Je isto bilo 6-0? Isto? Znači oba seta 6-0. Oba seta, da. Pa bio trener ovaj... Toga nemoj se setiti. Ovaj ludak, ovaj... Bjelsa. O, da. Kaki su bili. Tako ga i zovu. Da, da su mi rekao. Kaki su bili, kakva reprezentacija. Pa tri reprezentativca igrala. Koji igrao ovaj Tavez, igrao Ajala, centar kafa, Tavez, a nama ni jedan. Nama niko nije tao da igrao za reprezentaciju. I ja nisam dobar. To je bilo ono pravilo, tako da tri igrača mogu van stajati. E, sad zamisli mene da su me smenili u Zvezdi kad sam bio to trener. Da sam bio 5 ili 6. Pa rekli, ono je pižao, nema pojma sa trenerskim poslom. Nego sreća moja da sam bio prvi. I smenili. Ti si otišao sa vrha. Sa vrha. A bilo je tu nekih slučajeva, ali ti si, ipak ja se ne sjećam, rekao si Antić u Realu smenjen. U Zvezdi se ne sjećam. Ne, nije u Zvezdi. Je smenjen sa prve. Nije niko. I dobro, i to si posle šta? Imao si
Dalijan, Kina, je li tako? Pa, bio sam. Bilo je bila je Belorusija, bilo je to svega tu. Da, ali ne može se reći da nemaš uspeha kao trener. A možda... Pa dobro, osvojio sam kup, ja. Osvojio si kup, u Srbiji, da. To, bio sam drugi. Ako je to, i to je neki rezultat. Pa dobro, si drugi. Finale Evropskog prvenstva pa, je uspeh. Da, ne, bio sam drugi isto i u Srbiji, posle Partizana. One jedne godine kad sam počeo. Tad smo ubili Partizan dva puta. Ali je. Da. Da. Da nisam imao podršku. Sam sam bio. Moraš ljude da imaš oko moraš sebe. Imaš cijelo, to je lobiranje. A, sigurno. A kako je, kako je, recimo, situacija bila kada si ti bio počeo u prvom timu Zvezde kao trener, pomoćnik si bio Šekularcu, to je ona generacija, faktički, godinu, dve pre Barina. Godinu dana pre. Ne. Pa da. I onda kad je Šeki otišao i ti si otišao. I onda si se posle izvesnog vremena vratio. Ali kako je bila ta, recimo, uloga, sad svi pričaju i ok, sve lepo i Ljupko ima svoje zasluge i tako dalje i sve to, ali kakva je, recimo, bila, ja sam slušao i Džaju i Celeta i mnogo puta i tako dalje i bio sam svedok svega toga, znači, pratio, ali kakva je, recimo, uloga Šekularca i tebe, odnosno tog stručnog štaba, ipak je to... godinu, dve pre Barija i mnogo igrača koje je bilo u Bariju je igralo kod vas. Ja sam sasvim siguran da ste vi postavili neke osnove, temelje, sad sve to mora se, kocki se moraju se složili, tako? Pa dobro, mislim... Oni su se složili dve godine kasnije, ali vi ste, da niste imali onaj kelm... Nije dve godine, godinu dana. Godinu i po dana, da niste imali onaj kelm. Da. Onih 3-0. Da. Pa to nam je sudija ukrao. E, što je sudija ukrao, vi bi možda i ostali, Šeki bi možda ostao ti s njim i ko zna, pa, možda bi vi možda, bili ti pa, u kojem bi se pričalo o Bariju. Da. Jer Ljupko je došao posle vidi, toga. Vidi, tad je bio Belodedić kod je, nas, kod Šeki je bio. Da, kod Šeki. I ja sam ga trenirao godinu dana, odvojeno od ekipe. Ja sam ga godinu. I ja, meni je to velika škola bila. Kad je došao kad preko je, Dunava, jel? Kako je on imao tehniku, ja sam sve... upijao šta je on, ja sam znao to, ali sam još bolje saznao tu tehniku fudbalsku koju je on imao, to je bilo savršenstvo. Savršenstvo. Sa njim trenirati, to je bio takav profesionalac, to je bilo uživanje bilo. Ja sa njih troje četvoro sam, Janković, ovaj mali trener, što je bio sad. Da. E, njega, on Savrš. Je trenirao sa Belodedićem godinu dana, smo trenirali nas 4-5 zajedno. Posle treninga prvog tima, ja ostanem od 10 do 12 trening prvog tima, od 12 do 2 drugi tim, ja ostanem trenirom njih. I ja sam Belodedića trenirao godinu dana. I on ništa nije izgubio bio. I došao je kod Ljupka, bio je spreman da igra. Ali to, znaš kako ti sad kažeš, ne. To kaže, on je prepivo ja sam njega godinu dana, on je, znate, znaš kakav je on igrač, zašto on slabo igrao u inostranstvu? Sad ti nekom kaže, pa nije mogo, nije on to. Znaš kakav je on igrač? On je igrač, kad trenira, on mora da obnovi ono svoje znanje. On je volao posle treninga, na primjer, ostane jambu centrina, on udara glavom. To udara glavom, umiraš od sreće kad vidiš kako čovjek skoči, kako je on udari. Vole je kako. Ja sam to... On ako to ne uradi, on je nesrećan posle treninga. On ode u inostranstvo. I to nije imao tamo. Imamo samo dva, i ideš kući. Nema, nije. I on je zadovoljan. Ovdje je bio zadovoljan. On je pokazivo svoju meču. Igrači, on je na svakoj utakmici drugog tima, kad je igrao, po drugim imenu. On je svaku utakmicu kao centar half jedan ili dva gola dao. Mislim, on će ti kao, razumeš? Svaka utakmica drugo imena. Da. Pa mislim, ajde ga u F, ono neka. To lično ne piče. I ono, e sad ti ja to kažem nekom... I tebe su Šterce ovaj na početku karijere. U Pionirima. Pa. A u Hajduku. Da, imao sam 11, nisam mogao se registrirati. Pustiti to. Da. Ali to je bilo tako vreme da se mogu u Švecu? Pa nije bilo. Nije isto se gledalo koji sad. Gledao i sad, ja gledam kako. Donesu knjižice. Pa šta sad? Pa dobro, pa imaš, čekaj, imaš ovog Bakarija Džatu iz Hamburga, koji ima, ja mislim, 47 godina trenutno. A pišemo valjda 27 na ukrštanici ili tako nešto. Znaš, s kim se ja družim tu? Skoro svakodnevno se viđemo na kafi.
Popanić. A, da, pa. On ima pasoš na moje godište. E, pa eto. A on je stari 15 godina. E, pa eto. I on je bio trener do skoro. Da. Pa to. Neko... A možeš da mu kao si propao, generacija smo vidi na što ličiš. E, mi se smijemo, znaš, kad on nama priča. E, a kaži mi samo, i toga se jako dobro sećam, a znam da je to tebe mnogo boli Bayern. 2-0 Minhenu i 3-0 Beogradu i onda... To sam teo nešto da ga pitam. Ajde, izvini, ako sam ti ušao u teren. Ne, pitaj ga, pa ću... Ne, zato što se sećam, i tada je Stane, ali tako, rekao na 3-0, znači, ajmo sad da se... Pa znači, nije. Dobro, rekao je malo, vidi. Pre nego što kažeš, ja moram ti kažem da mi je to prva i jedina utakmica u životu posle koje sam, na kojoj sam bio i posle koje sam plakao. Znači, plakao u Beogradu. U Beogradu. Znači, imao sam 14 godina. Znači, plakao sam. Mator sam bio, znači... Isti mator, ja sam mator. Da, pa ne, dobro, ti si tada imao 24, 79. To bilo u decembru. Ja zamišljam malo Gojka kako plače. Da. Da, ali beše Breitner, da, tako? Da. Ima tu predigra, pred utakmicu, prvu igrali smo, ja sam prvu utakmicu igrao loše, baš. A šta se desilo? Igrali smo prijateljsku utakmicu protiv Zemuna. Zima, mart mesec bila. I ja, mene boli mišić. Ja kažem, bate Stane, boli me mišić, bolje da ne igram. Ne, mama mija, moraš da igraš ti u meni, nije važna Bayern, meni je ovo najvažnija utakmica. Tako mi kažem. Ja, bate Stane, mama mija, igram. Dobro, i ja. Igram ja, i mišić mi ode. I ja u Minhenu igram sa onom... Da mi bude, najgori na terenu. Ispljuvaše me. Nemci, Boblak me ispljuva, isto. Razočarao sam ga kako sam igrao. Šta će? I onda se taj revanš i ja se napalim, sad ću da im pokažem. I isto sa tom, volela me mišić i igrao sam, znaš kako sam igrao. Kako nisam, da. To je, ja bih volao... Ali, na kraju... Da se to pušta, prvo polovreme da se pušta. I sada ja gledam. Ne možeš ti 90 minuta da igraš u tom ritmu ko smo mi igrali. Ja gledam i sad ekipe. Krenu fenomenalno. Idu i polako pa. Razumeš? Da, pa ljudsko telo ipak. Ne možeš. I mi smo nesvesno. Nije nama Stane. Svaki bi ti rekao povuci se malo. Nije sad on rekao baš ajde nazad pa nemoj da... Nije. Ali... Mi smo se spontano onako, ali kažem, nismo ni mogli... Da, to je psiha, to je glavi. Bio je teren težak. E, teren težak, blatnjav, znaš kako. Mi smo bili već, tu je bilo 65, 70 minut smo primili taj gol, prvi gol. Tako da, teško je bilo. Za one koje ne znaju, znači 3-0, Zvezda već prolazi, 2-0 izgubila tamo, 3-0 prolazi i... Skoro bio Breitner, da li kod vas na sport klubu? Ne Breitner, nego Rumenige. I pričao je o toj utakmici. Da. Pričao je o toj utakmici. Da. Pa sećaju se svi toga. Da. Dobro, ovaj... Hteo sam samo da te pitam, dotakli smo se toga, ja ću imati još nešto da ti pitam, ali hteo sam... Juče sam to već smislio. Da mi kaže, mislim... Više puta smo nas dvojica pričali i tako dalje i znamo se, ali nikad ga nisam pitao, a želim da mi kažeš, možda nemaš, ali koji ti je najdraži gol u Zvezdi? Je li ima takav? Znači, ne pričamo o reprezentaciji, vjerojatno da ima i tamo golova koji su dragovi u Danskoj, recimo, šta znam, ali u Zvezdi. Da li je taj protiv Partizana pri Prijateljskoj? Jeste taj. Onaj što nije snimljen. Jeste. Pa bio je, mislim... Pa bio je, ja sam se smeo i dao ja uđemo ovako, oni svi u gol. Da. E, a kad si pomenuo taj gol Danskoj? Da. Pa i taj je gol. Da, to je ono sa pola terena, tako što si... Glas centra, da. Ali vidi, a znaš što je bilo? To veče posle te utakmice, ja klinac, zaglavio gradu. I ujutru, evo, kunem ti se. U pet ujutru, na Terazijama, srećem Baždarevića, Sušića i da li Zlatko Vujović. I pitaju nas... Nije Baždarević tada. Onda neko...
Nije bitno, da. Pazi, Sušić i ovi su bili sigurno i kažu, momci, ima burek da se kupi negde ovde. Valjda su imali neku konekciju u letove, nemam pojma šta je bilo. U zoru smo na leta njih u centru Beograda, posle utakmice protiv Danske. Ovako trljam oči i ne mogu da verujem. Da. Ali taj gol je stvarno bio. A tako ja posle utakmice u Grčkoj. U Grčkoj, tako je. Ja sam došao, bio u pivnici, Sveti Nikola slava bila, 19. decembar. To tako je. I ja u pivnicu dolazim i ovdje mi svi ne mogu da verujem da je igrao, da, znaš, ono. Da. E, Vlado, ajde, volim te, uskoro će Fajrunt, ajde samo daj pre Fajrunta, ja moram jedno normalno, pitanje, nego samo, imamo kviz, znaš, nego samo da ali se da potpiše prvo ovdje. Vlada, mi to... Gde da potpiše? Tu na šolju, lepo će to da ostane. Što vidim? Oće. Da. Gojko voli da smisli neke titulice. Ja imam, to će redovno, onako kad sedimo sa gostom, da pogodimo, znači vas dvojice imate zadatak da pogodite fudbalera, nije teško, mislim čak da će biti vrlo lako s obzirom na to da ste ga par puta negde spomenuli, ali ja sam njega smislio i ne da ustajem. Ajde. Znači, odmah da bude, znači, Pižonova je generacija, da ti bude lakše. Stranac, eto, sve to. Strani fudbaler. Tako je. U pet rečenica, ja imam pet od težeg ka lakšem. Ajde. Znači, ono. Znači, i ja sam on, pričam u prvom licu. Znači, glumio sam u westernu Zamka u Montani. Ne znate, idemo dalje. Ne znam. Znači, bio sam i evropski i svetski prvak. Onda to može da bude Nemac, može da bude... Nije Beckenbauer, a? Nije, idemo dalje. Bio sam osvajač Kupa šampiona jednom, da nisam otišao u Real, imao bi ih tri. Kako dobro pitanja postavljaš, majko ti tvoju, ali nije sada štirlik. Si me... Nije. Ali čekaj, znači nije, da nije... Čekaj. Dobro, znači, on je otišao u Real, a da nije taj tim bio... jer taj tim je onda osvajao titule šampiona. Tako je. To Juventus neki? Nije. Znači, dao sam gol s penala u finalu svetskog prvenstva, ali mi je zato penal odbranio Aleksandar Dika Stojanović 5 godina kasnije u Minhenu. A ovo što nam uradi čovjek? Onaj centar half Bajerna. Spomenuli ste ga par puta sad. Ajde da vam pomognem. Breitner. Ali čekaj... Znači, Breitner ti je otišao 74. Bayern bio prvak Evrope. I on ode u Real. I Danilo ga je Miljan. I onda je Bayern uzeo ove titule. I Bayern još dve uzme. Breitner je igrao tad 75. protiv Zvezde. Kod nas, protiv Zvezde kada je ispao da penale. I onda je opet igrao, vratio se u Bayern 79. Da. 8. I igrao je protiv Pižona opet kada je 103-2. Super si smislio, a šta glumio u tom westernu? Western, ja uzmem recimo u nekom videoklubu 88. godine, 9. još su bili videoklubovi i gledam neki western Montana Trap. Nemačka produkcija i vidim špica, ne znam, glumi. Ne, ovo si Kurt namerno. I sve brada, sve brada. Brad, sa sve bradom u uniformi oni... američkog vojnika. Tršao. U uniformi plavao američki vojnik, on ima bradu i tršao. Ja bi sad volao da znam gde je ovo šta radi. Evo sad je bio, kada je umro Beckenbauer, bio je čest gost tamo u njihovim emisijama i na stadionu je bio par puta u kadru. Ali nije do sad, nije bilo. Dolazi redom, da. Da, redko se pojavlja. A vole tako neki ljudi koji ne vole. Da, pričat ćemo posle. Da. Ništa, pričat ćemo. Vlado, puno hvala što si bio. Kasno je, pa da se razilazim lagano. Kafić radi kad god. Da, ali hvala što si bio naš gost. Bar što si, evo, nadam se da smo neki, bar jedan deo onih pričica nekih drugačijih rekli. A možemo neki drugi put da nastavimo. Da, tako. Ajmo, Fajrunt sad. Ajmo.